Nek podignu ruku svi oni koji imaju 21 godinu. A, dobro, dosta vas je. Hvala, hvala. E sad treće pitanje. 21 godinu staža ili... Ne, 21 godinu života. E sad treće pitanje, da podignu ruku svi oni koji se bave politikom ili koji bi volio da se bave politikom. Dobro, malo vas je. Zašto sve to pitam? Pre tačno 21 godinu, kada je ubijen Zoran Đinđić na današnji dan, ja sam rešio da se ne bojim više politikom. I kad me sada, Igore, pitaš da li se osjećam odgovornim što sam proveo 4 godine u politici, pa 3 godine na čelu Društva arhitekata Novog Sada, znači imao sam mogućnost da neke stvari menjam, osjećam se odgovornim jer smatram da puno stvari nisam promenio koje sam mogao. Ovo o čemu priča, Laza govori o institucionalnom kolapsu ne ovog grada, nego ovog sistema. Zgrada Banovine nije zgrada, ona je praktično hram. I kao oko svakog hrama, kao oko svake crkve, postoji porta. Znači, onako kako treba da se čuva zgrada, tako treba da se čuva i njena bliža ili dalja okolina. Ja ću da vam kažem kako je došlo do garaže u Banovini, tako što je bliže se izbori i nemamo dovoljno parking mesta, nismo uspeli onu garažu iza hotela Centar, nismo uspeli garažu koja je bila po međunarodnom konkursu ispod riblje pijace, nismo uspeli baš da obezbedimo dovoljan broj za garažu ispod Modene, pošto ona nije tako trebala da bude postavljena. Pa tu nam je blizu, tu imam park, od gore ćemo pozelenimo, samo posle, nije frka, ništa se to neće videti. Nemojte ništa da se brinete, ništa se neće videti, sve će biti bezbedno. E to je ta arogancija sa kojom se dogodilo ovo. Ideja sa tom garažom u Subotici je bila da se svi automobili iz kruga naše dvojke, kako mi to zovemo, smeste u garažu. Iskreno vjerujem, jako nedostaje etika kao predmet na fakultetima, etika arhitekture, prosto zbog toga što je arhitektura jedan duboko etički čin. Moja greška, misona arhitektonska, se odražava na svakodnevno korisnika prostora, tako što on kad uđe u toalet svog stana, vrati me udari u lavabo. Svaki dan, i svaki dan, i svaki dan. I on možda ne vidi da njega to ubija, i to je taj top o kom vi govorite, ali to ga ubija. I to je samo jedan mikromomenat njegovom svakodnevnom životu koji na njega utiče na takav način. S jedne strane, znači, pitanje je da li uvesti etiku i kako uvesti etiku na arhitektonske fakultete, a sa druge strane, kako smanjiti broj studenata arhitekture, da mi nemamo inflaciju arhitekata koji moraju da se bore da prežive i projektuju koje kakve šupe pored hramova, već mogu etično i u skladu sa onim što duguju javnosti, da rade odgovorno svoj... Uvažena akademijo, poštovani partneri, drage kolegi i prijatelji, ljubitelji arhitekture. Večeras mi je pripala ta čast da vam se obratim u ovom, a nadamo se će biti istorijskom trenutku, i otvorim prvi Sfera forum koji nosi simboličan naziv Gradnja razgradnja, i to baš ovde u Novom Sadu. Sfera forum je nastao kao ekstenzija Sfera podcasta, tačnije mesto gde se struka i građani povezuju u javnom, realnom prostoru širom Srbije, odnosno na 4 tribine koje će biti organizovane pored Novog Sada u Nišu, Valjevu i Beogradu, a u saradnji sa strukovnim udruženjima Društvo arhitekata Beograda, Društvo arhitekata Novog Sada, Društvo arhitekata Niša i Društvo arhitekata Valjeva. Domaćin današnjeg foruma je i Društvo arhitekata Novog Sada, koje postoji od 1960. godine. Pomenuta strukovna organizacija je ubrzo, zahvaljujući obimu svojih aktivnosti, postala dominantno strukovno udruženje arhitekata na području autonomne pokrajine Vojvodine, te je takvu ulogu zadržalo i do danas. Danas trenutno okuplja oko 200 aktivnih članova koji dolaze iz različitih praksi, od arhitektonskog i urbanističkog projektovanja, planiranja, istraživanja i edukacije, preko pejzažne arhitekture, zaštite kulturnog nasleđa i zaštite životne sredine, scenskog dizajna i umetničkih praksi. S obzirom na to da je danas predložio i večerašnju temu Sfera foruma, zamolila bih predsjednicu Anu Ferik da nam se obrati i ujedno objasni večerašnju temu.
Dobroveče kolege, dobroveče dragi gosti, dobroveče sugrađani. Veoma mi je drago što vas vidim u velikom broju. Pripala nam je čast da kao društvo arhitekata Novog Sada, kao jedno od najstarijih arhitektonskih društava u državi, pokrenemo ovaj talas dijaloga i da grad Novi Sad bude prvi domaćin ovih tribina i sfera foruma. Deo našeg društva bili su mnogi naši znameniti prethodnici i svojim delima stvarali ambijent grada i činili ga prepoznatljivim i jedinstvenim. Hvala im na tome. Ali danas je zavladao neki novi trend, koji kao da nas vodi u sasvim drugačijem pravcu. Sigurna sam da smo svi primetili. Mi kao struka ponekad reagujemo, ponekad samo negodujemo, a često okrenemo glavu i prođemo dalje. Kako ne bismo i nadalje bili u ulozi nemih posmatrača, u dešavanjima koje se tiču naše profesije i naših gradova, ovde smo da otvorimo vrata dijalogu, razgovoru i dogovoru. Imamo pravo na to, a to se od nas i očekuje. Jer ipak mi znamo i zašto, a znamo i kako. I večeras smo pokazali upravo to, da smo živi i da nas ima dovoljno. Da smo ostali ovde i da nam je stalo. Do naše profesije, do arhitekture, do našeg lepog Novog Sada. Sa našim gostima večeras ćemo razgovarati o zaštiti graditeljskog nasleđa centralne gradske zone Novog Sada iz urbanističkog i arhitektonskog ugla, kroz poseban osvrt na rekonstrukciju pešačke zone ulice Modene i parka kod izvršnog veća kod Banovine. Dobrodošli, uživajte. Ja bih samo zamolila još jedan aplauz za sve članove Društva arhitekata Novog Sada koji su nam zaista pomogli. Hvala puno, Ana, na obraćanju. Večeras su sa nama i studenti arhitekture. Možda ova moja rečenica nije toliko afirmativna, ali je jako bitno da večeras skrenete pogled sa ove govornice, da se pogledate međusobno. Vaše kolege su verovatno red ispred ili iza vas i oni nisu spavali danas ili dan pre, možda ste imali neku predaju. Ovo je bitno zato što su ljudi koji su organizacije ovog foruma upravo kolege iz godine i koji su tako isto neispavani išli hodnicima Arhitektonskog fakulteta u Beogradu. Oni su danas možda napustili svoj studio, ali su svoju viziju poneli i to zapravo spakovali u svoje džepove. Ja bih sada zamolila da pozdravite aplauzom autore podcasta Sfera, Nemanju Dačića. Denisa Turanovića. Miljana Salatu. I Igora Mikitišina. A sada će naš kolega Miljan Salata da vam nešto više kaže o viziji, misiji i sfere i kako smo do ovde došli. Kao uobičajeno, pozdrav svima i dobrodošli u sferu. Kao što je Milena rekla, pre tačno godinu dana moji prijatelji i ja smo zamišljali idealan prostor u kome je bilo moguće okupiti naše uvažene kolege, drage prijatelje, drage sugrađane, sve vas sa kojima delimo iste zajedničke vrednosti i viziju boljeg životnog prostora. Prostora primerenom čoveku. Naš san bio je usmeren ka budućnosti, ka vama i ka stvaranju mesta gde bismo se jednog dana mogli sresti. Danas taj san postaje stvarnost. Sfera je proizašla iz naše potrage za smislom arhitektonskog poziva, ali pre svega kao poziva na prijateljstvo. U vremenu naglašene individualističke kulture, često smo kao pojedinci uslovljeni da društvene probleme posmatramo nemo, u izolaciji, a da rešenja tražimo isključivo kroz međusobno nadmetanje. Postalo je gotovo nemoguće pronaći prostor
za razgovor, za razmenu iskustava, a veze društvene zajednice su pokidane više nego ikada. Naš veliki arhitekta i teoretičar arhitekture, profesor Ranko Radović, je u svojim esejima o prostoru rekao, citiraću, "Nijedna se kuća u gradskom prostoru, kao ni ljudi, ne rađa usamljena. Svaka građevina svojim nastankom stupa u složene, preozbiljne odnose s ambijentom, gradskom sredinom, drugim kućama, starom ili modernom arhitekturom. Saglasnost, prijateljstvo i harmonija među kućama jeste urbanitet. Njegov zakon je jasan. Zaboravlja se da je ponekad najveća krivica baš u nesistematičnoj i nedovoljno organizovanoj borbi za očuvanje sopstvene kulture." Kraj citata. A šta se dogodilo sa arhitekturom u poslednjih 30 godina? Arhitektura je izgubila svoje mesto u javnom diskursu. Postala je jedna od najmanje zastupljenih tema u medijskom prostoru. Pored toga, velike i rapidne promene sa kojima se naša građana sredina suočava nisu nužno i pozitivne. Brza urbanizacija, nedostatak planiranja, nedovoljno poštovanje arhitektonskog nasleđa ostavljaju neizbrisive tragove posledica na našim ulicama i negativno se odražavaju na svakodnevni život svih građana. Uprkos naizgled nepremostivim izazovima, verujemo da bi stručne sposobnosti naše zajednice mogle promeniti tok stvari. Naša struka ima kreativnu moć da svojim vizijama nadahne društvo da zamišlja drugačiju budućnost, ali takođe poseduje dovoljno znanja, veštine i istorijskog iskustva da stvori bolje prostore za život. Za svaki veliki podvig neophodno je pre svega verovati u mogućnost pozitivnog ishoda. Danas, okupljeni ovde, imamo priliku da se aktivno uključimo u proces gradnje i razgradnje naše građene sredine. Na 4 tribine koje će se organizovati u Novom Sadu, Nišu, Valjevu i Beogradu, imaćemo priliku da podelimo i ukrstimo različite ideje, stavove, iskustva, ali viziju one budućnosti u kojoj svi želimo da živimo. Možda je upravo sada, više nego ikada ranije, važno da kao zajednica sebi postavimo neka od najtežih pitanja koji svaki posvećeni stvaralac mora postaviti. Šta znači biti odgovoran prema svom okruženju? Da li arhitekta može da gradi bolje društvo? Na koje sve načine mi možemo da poboljšamo živote svojih sugrađana? Kako bismo imali ikakvu šansu da damo svrsishodne odgovore na ova pitanja, neophodno je da ponovo uspostavimo vrednost dijaloga kao polazne tačke za svaku promenu. Forum u tom smislu predstavlja mesto susreta svih onih arhitekata i građana koji žele da arhitekturu vrate u fokus javnog života. Neizmjerno smo zahvalni što je naše prvo mesto susreta upravo u Novom Sadu, evropskoj prestonici kulture, gradu Egzita, gradu sa bogatom arhitektonskom tradicijom iz kojeg su potekli neki od naših najboljih jugoslovenskih, ali i srpskih arhitekata, ali gradu sa najstarijim arhitektonskim udruženjem. Voleli bismo da iskoristimo ovu priliku da se zahvalimo Društvu arhitekata Novog Sada što su imali poverenja da bi zajedničkim naporima mogli da napravimo jedan ovakav događaj. Takođe bismo želeli da se zahvalimo i našim sponzorima i prijateljima iz kompanija Groe, HiCad, Graphisoft, Alumil, Koster i Archibet, kao Ivex Mobili,
koji od samog početka podržavaju ovaj projekat i bez čije velike podrške Sfera Team, evo već godinu dana, ne bi mogao da uspešno podiže nivo svoje produkcije i organizacije aktivnosti. I na samom kraju, zahvalio bi se u ime četiri autora Sfera podcasta, Nemanje, Igora, Denisa, moje ime naravno, našem produkcijskom timu iza kamera, ljudi koje vi često ne vidite, a taj tim sada evo već broji više od 10 ljudi, kao i volonterima Saveza studenata arhitekture i urbanizma iz Novog Sada, na njihovoj nesebičnoj podršci i velikom entuzijazmu i velikoj energiji koju su uneli u ovaj događaj. Bez njih ovo ništa ne bi bilo moguće. I hvala vam studenti. Neka nam forum bude prilika da ponovo pronađemo put ka zajedništvu i da arhitekturom gradimo bolje društvo. Hvala. Naš večerašnji domaćin je jedan od pomenutih autora podcasta, novopečani laureat Zlatne misije portala Gradnja, ponosni Novosađanin i ujedno naš moderator večerašnjeg foruma, arhitekta Igor Mikitišin. Zamolila bih vas da pozdravite večerašnje goste. Ja ću pretenciozno reći koleginicu laureata mnogobrojnih nagrada koje je ostvarila sa svojim suprugom Darkom, a odnedavno i vlasnicu nagrade Jelisaveta Načić koju je dobila za životno delo. Arhitektu Lazara Kuzmanova, osnivača arhitektonskog studija Kuzmanov & Partners, nekadašnjeg sekretara za arhitekturu, urbanizam i građevinarstvo Autonomne pokrajine Vojvodine i stručnog saradnika na Arhitektonskom fakultetu u Novom Sadu. Profesora doktora Zorana Đukanovića, arhitektu, redovnog profesora univerziteta u Beogradu, gostujućeg profesora na univerzitetima u Rimu, Tokiju i Milanu i Bariju, nagrađivanog autora i osnivača platforme Public Art and Public Space. Magistra Željka Bajića, diplomiranog inženjera građevine, nekadašnjeg profesora na Građevinskom fakultetu u Subotici, a od 2017. angažovanog stručnjaka u domenu svoje ekspertize u kompaniji GeoExpert. Katarina Maksimov, arhitekta koja je svoj profesionalni put trasirala kroz predani rad u Zavodu za zaštitu spomenika kulture grada Novog Sada, gde je imala priliku da radi na brojnim međunarodnim i domaćim projektima. Danas predsednica Društva konzervatora Srbije od februara 2019. godine. Poštovani panelisti, hvala vam puno što ste se odazvali našem pozivu. Kolega Igore, pozornica je vaša, a vi, publiko draga, uživajte. Prvi put radimo ovako nešto, tako da ako bude neki grešak, ne zamerite, drage kolege, trudit ćemo se da bude što bolje, ali nije isto kao podcast, to morate da shvatite. Pa da počnem. Ajde. Počet ćemo od vas, profesore. Ovako smo poređali, to će biti prvi set pitanja, a onda ćemo da vidimo kako će panelisti da sami odrede posle. Ko profesore, će, nema rezanja, samo da znate. Da, sve ide live. Sve što kažete. Ovo je u stvari live podcast, nije panel diskusija, nije tribina standardnog tipa. Pošto su tu
većinom studenti na balkonu i u zadnjim redovima, a ima i građana koji nisu arhitekte. Možda bi bilo najbolje da počnemo sa pitanjem i sa vašim objašnjenjem malo o procesu planiranja, da sortiramo koji tipovi planiranja postoje. Tu su prostorno planiranje, to jest prostorni planovi, urbanistički planovi, pa da nam malo kažete za uvodnicu samo koji su to, da bi jednostavno ljudi koji ne znaju to znali. A onda ću vam postaviti konkretno uvodno pitanje. Dobro. Najpre, hvala na pozivu. Zaista je čast biti ovde večeras. Ja sam prestravljen potpuno, moram priznati. Najpre, meni nije prvi put da učestvujem na ovakvim skupovima i unapred se izvinjam na greškama koji će apsolutno biti. Najpre, prva će biti već odmah sada, a to je da neću odgovoriti na pitanje koje je postavljeno, jer to bi trajalo do ujutru, da bi svi zapravo razumeli šta ja mislim o tome. Ali ću objasniti šta je proces planiranja malo kasnije. Najpre, znate, kad god dolazim u Novi Sad, ja se prestravim, jer ja nisam Novosađanin. I dolazim u moju Atinu, dolazim u nekakav prostor koji je, tako je, posebno vi. Znate, ja svojim studentima često pokazujem slajd Atine, prave Atine, mislim, prava kao da Novi Sad nije prava, je bip, Novi Sad je prava Atina moja, jel, i naša, kako god. I uvek na tim vedutama dominira zapravo Agora gore, jel, i kad odemo u Atinu, onda žurimo ko ludi da se penjemo gore u tu Agoru, da gledamo ono belo kamenje, prelepo. A ja uvek žurim da odem dole, ispod tog brda u jedan drugi prostor, u kome se rađalo ovo. Jer to što gledamo gore na vrhu Atine, to je prostor za bogove, to su oni četvrti građani stare Atine, jel, o kojima govori istorija, antropologije, sociologije i tako dalje. A dole u Agori se događao zapravo život. Porađalo se ovo savremeno doba. Izmišljala se demokratija, koja je danas očigledno u krizi. Jel? Izmišljali smo, evo, upravo ovo što se sad događa ispred mene, zbog čega sam ja prestravljen. I prvi put, u stvari, sada shvatam snagu te reči Agora. Posle su tu reč preuzeli stari Rimljani, pa je nazvali forum. Jel? A ovo je neki sfera forum sa kojim mi počinjemo sada. I gle čuda i mog užasnog dodatnog straha, ja prvi treba nešto kažem, a da ne obrukam ni sebe ni vas. Niste prvi, ja da. Sam. Ja sam bio prvi. Da. U nekim pitanjima koje smo razmenjivali umeđu vremenu, često se pominjali reč odbrana. Ovom gradu ne treba odbrana, očigledno. Ovaj grad prvo ima ko da brani i to se ovde zaista vidi. Ovo je zaista fantastičan, apsolutno neverovatan skup. Ja se zaista zahvaljujem na ovom uspehu i vama se zahvaljujem na tome što ste došli. Ponovo radi bioskop i prvi put vidim da se traži dodatno mesto za sedenje u šaragama za temu vezanu za urbanizam. Ali nije čudno, jer urbanizam je tema koja se zapravo tiče svih nas, jer zadire direktno u srž ne samo našeg života, nego našeg postojanja uopšte, a to je taj naš dnevni banalni život. Šta je planiranje u svemu tome? Profesor Ranko Radović, koga ste malo pre pominjali, mislim da je dobro da ga pominjemo ovde, pošto je kriv za razne stvari u ovom gradu, a između ostalog zbog toga što je meni uzeo moje studente iz Vojvodine kompletne i to je zaista bio veliki udarac za moj fakultet i još uvek trpimo šepama zbog toga, ali dajemo sve od sebe. Govorio je da arhitektura, samim tim i kad govorio o arhitekturi, on je govorio o kompleksnosti arhitekture kao ukupnom delovanju, podrazumevajući tu i urbanizam, i dizajn, i infrastrukturu, i arhitekturu, naravno. Govorio da je arhitektura, to nikad nije
to nikad nije zapisao, ali je to izgovorio na jednom predavanju na kojem sam ja slučajno bio prisutan, da arhitektura služi da nas sačuva od vremena i od nevremena. Da nas sačuva od kišurdača, poplava, ala, bauka, ali da nas sačuva i od prolaznosti, da u nju zabeležimo nešto i njome ostavimo trag za sobom koji će trajati duže i odjekivati daleko posle, pošto nas više ne bude. I time dokazivati valjanost našeg postojanja na zemlji. Tako grad zapravo postaje najbolji instrument memorije društva. Ne samo da mi sebe opisujemo u njega, nego mi sa njim i kroz njega ostavljamo zapravo i poruke za budućnost. Ja nemački filozof, da sad ne citiram, bez obzira što ima puno studenta arhitekture, nije važno, tražite koji, Walter Benjamin, ali neću više govoriti imena. Nije Ranko Radović. Je rekao, ne samo arhitektura, već i tehnologija predstavljaju dokaz kolektivnog sna. Fantastična teza. Ne samo arhitektura. Što će kazati, arhitektura se podrazumeva. To arhitekturi piše na čelu, da je arhitektura dokaz kolektivnog sna. E, to je planiranje. To je planiranje. Planiranje je zapravo način da mi probamo da trasiramo put ka onome što je željena budućnost. Što je nekakva krajnja ili sljedeća tačka našeg kolektivnog sna, koji, kao što vidim, svi sanjamo nekako zajedno. Iza tog se krije jedna lepa reč, koju Ranko u onoj svojoj priči da arhitektura služi da nas sačuva od vremena i nevremena, ima jedna ključna reč u tom navodu, a to je reč nas, mi, ta mala, majušna, a toliko snažna i toliko moćna i toliko poetski nabijena i emocijama nabijena reč mi. Obezbeđuje to neko naše zajedničko trajanje. Mi njome planiramo u stvari taj neki sljedeći korak u koji ćemo zagoračiti. Engleski, jedna od prvih rečenica RIBA vezana za urbanizam, British Royal Architects Association, kaže da planning is always about the future. Teško prevodimo na srpski, ali otprilike planiranje se uvek tiče budućnosti, ali u najkompleksnijem smislu te reči. A šta je budućnost? Pa već smo u budućnosti. Evo sad smo opet u nekoj novoj. Pa smo opet u nekoj novoj. Šta je to što mi, ne kao samo kao kolektiv, nego kao entitet kulturni, kao jedinstvena jedinka, emitujemo kao sopstveni san ka toj budućnosti. Ima jedan, a to je za planiranje izuzetno važno, ima jedan proces učenja koji mi arhitekti jako često koristimo. Odnosno, ne može se učiti arhitektura bez toga. A to je poznati metod learning by doing. Tako isto uče i automehaničari. Nije to nešto posebno. Tako uče hirurzi, tako uče hemičari. Nešto probam, tako uče kuvari. Nešto probamo, ako to ne eksplodira, mi možemo to da ponovimo ponovo. Ponovimo ponovo. Pa onda probamo to što smo dobili. Pa onda kažemo, ovo nije loše, pa možemo da ponovimo to. To je to učenje kroz greške. Grešimo. Jedan engleski književnik kaže, uradi to, pa pogreši. Pa ponovo uradi. Pa ponovo greši. Pa do it again. Fail again. Fail better. Pogreši bolje. A profesore? Pogreši bolje. Koliko treba da greši? Koja je mera greške? Mi zapravo učimo kroz to da bi, ne samo da bi izbjegli greške, nego da bi pogrešili bolje. Ima da stvar koja je važna za taj proces. On se ne tiče samo nas koji se bavimo akademskim nekakvim transferom znanja, nego i nas koji radimo u praksi. A to je zapravo činjenica da se društvenost menja, da se naše gradovi menjaju, da se istorijski kontekst menjaju. Znate, naše bake, ili ajde za one mlađe prabake,
su živele život isti kao njihove prabake hiljadama godina unazad. Moja majka je već imala otklon od jedno 100 godina u odnosu na svoju majku. Ja živim jedan potpuno milenijum drugačiji život od moje majke, a ja moju decu već ne razumem. Ona su otišla u, ne u drugi milenijum, nego u trilepijum i ja više njih zaista i ne razumem. Ali kada učimo kroz taj proces, imamo taj proces koji je learning by doing, to nije dovoljno za arhitekturu. Tako se može učiti hemija, može čak i hirurgija, može čak automehaničar, nikakav problem, ali arhitektura ne može. Treba nešto dodatno, a to je dreaming by doing. Mi moramo sanjati da bi uspeli da dobacimo do te budućnosti. Moramo kroz te svoje procese, kroz koji prolazimo u procesima planiranja, doći do toga. Naravno, mi ćemo sprovesti čitavu seriju različitih planova, od onih najopštijih, onih nacionalnih strategija razvojnih, preko nekih prostornih planova, planova po području posebne namene, već počinjem da vas zamaram, urbanističkih planova, generalnih, regulacionih, ovih, onih i tako dalje, konačno do nekog urbanog dizajna. A čime se u stvari bavimo? Budućnosti. Bavimo se sobom, budućnosti, bavimo se nekim pristojnim mestom za život. Ali i to nije dovoljno, treba još malo nešto. Nije dovoljno grad samo živeti, treba još nešto. Hvala. Ovo je bilo malo atipično, ali mi sa Beogradskog fakulteta smo navikli na... na ja sam ovaj... rekao ću pogrešiti, odmah sam se izvinio. Ali super je da studenti sa Novosadskog fakulteta čuju i malo atipičnu definiciju planiranja, a u stvari pravu. Pa možda. Ali, ovo je, ja verujem u ljude. Ovo je dobar način da se nastavimo na pitanje za Mileniju. Gospođo Milenija, vi ste sa vašim suprugom Darkom dosta radili u Novom Sadu. Od planiranja do arhitekture, limani, bulevar oslobođenja, zgrada Metals banke. Kako biste vi mogli da povežete taj period prije 90-ih sa ovim periodom danas? Hvala vam na pitanju, malo ste ga preformulisali, ali dobro. Nas dvoje, moj suprug Darko i ja, to je ono dvoje u arhitekturi koje sve svoje projekte radile zajedno. Dakle, nas dvoje smo od diplomiranja, a to je bilo, zna Sonja i zna Milan Marić, daleke 1965. godine. Znači, od tog doba smo mi stalni posetioci Novog Sada. Tada smo dolazili da učimo, da gledamo, da razgovaramo sa Milošem Savićem, koji je vodio kompletnu urbanističku politiku Novog Sada. Dolazili smo, ne umem ja baš s mikrofonom mnogo, lako je profesoru da priča, tako ja teško. Dolazili smo i onog zlog proleća, kada su svi mostovi na Savi i Dunavu bili meta i kada smo mi birali Pančevački most kao metu koja njima nije od ozgo baš bila najomiljenija, pa smo tako obilazno došli da zajedno sa kolegama iz Novog Sada uputimo apel nadležnima u svetu da nam ne ruše kuće i mostove. Imali smo sreću da radimo dva projekta, kao što ste vi, Igor, i rekli u Novom Sadu. To je projekat u Bulevaru oslobođenja i projekat Metals banke. Kako je bilo projektovati tada, to su za dva objekta dve različite priče. Objekat u Bulevaru, stambeni objekat koga ovde zovu vojni objekat ili lubenica ili kako već, za njega je bio raspisan konkurs 89. godine i konkurs je raspisala Vojno-građevinska direkcija u saradnje sa Zavodom za urbanizam Novog Sada. Tako je bio i komponovan konkursni žiri. Obzirom da se nalazi u centru Novog Sada, objekat je bio potpuno definisan gabaritom, građevinskim regulacijenim linijama, kao što i treba da bude jedan odgovorni urbanizam centra grada, o kome se takođe odgovorno brinuo Zavod za urbanizam. Međutim, to nije bio zakovan urbanizam. Moglo se na njemu intervenisati ukoliko se nađu tačni i pravi razlozi. Kada smo krenuli da radimo i pre nego što smo krenuli da radimo konkurs, nacrtali smo front
bulevara sa te strane, gde se videlo da na tom mestu stoji, ako mogu da kažem, urbanistička rupa. Objekat je bio niži od dva susedna objekta za sprat i po, tako da smo mi mogli da predložimo u konkursnom rešenju da se doda još jedan sprat. To je bilo nekako normalno i odmah prihvaćeno. To nije kao kad sad dodajete sprat, pa dodaj još jedan, pa toliko to košta, pa dodaj još jedan, za toliko ćete dobiti. Bilo je to tako normalno i logično od svih prihvaćeno. Vojni investitor je uvek imao odličan projektni zadatak i odličan program. U njemu je bilo tačno definisano sve što treba da se uradi do najmanje sitnice i do najmanjeg kvadratnog santimetra. Ono što je bilo odlično, a što se danas inače ne radi, a to je da onaj ko dobije konkurs, ko dobije prvu nagradu, on ima i pravo i obavezu da radi projektnu dokumentaciju. To se nije uopšte postavljalo kao pitanje. Danas naši propisi o konkursima kažu da autor uopšte ne mora da učestvuje i čak i da ne treba i čak mu je i zabranjeno da učestvuje u daljoj izradi projekata, a ne samo detalja, a ne samo nadzora. To je jedna velika razlika. Projektovanje tog objekta bila je baš prava radost projektovanja. Iz prostog razloga što su se sve nekako, svi elementi za projektovanje te kuće apsolutno složili. Bio je to pre svega, ja pošto smo se mnogo bavili stanovanjem, pošto je stambeni objekat, bila je velika sreća što smo imali u zadatku da to bude konstruktivni sistem, montažni konstruktivni sistem Žeželj. To je sistem stubova, kao što svi znamo, koji ako pametno postavite seizmičke zidove za horizontalne sile, vi imate potpuno otvorenu osnovu na celoj stepeničnoj lameli, na celom objektu, da možete da radite organizaciju stana kako želite i kako umete. Tako da se moglo da uradi da se napravi organizacija stana protočna za one, ta protočna reč možda zamenjuje i fleksibilnost, adaptibilnost, polivalentnost, sve ono što jedna situacija može da je menjate. Znači, mogla je da bude protočna površina i protočna organizacija za one koji u njemu žive, da mogu da lako menjaju prema potrebama svoje porodice, sam stan, bez nekih velike građevinskih intervencija, jer su sve bili laki zidovi unutra, protočna za sunčev zrak, da može svaka soba da bude osunčana tačno onoliko sati koliko je bilo po propisu, da bude protočna za vazduh, da bude provetrena, da bude omogućeno strujanje vazduha, ono što mi danas iz milošte zovemo promaja. Znači da stan bude zdrav. Mi smo mogli da ovde, a i to nam je možda i prvi put kad smo radili stanove, da u većim stanovima, veći stanovi su onda bili trosobni i poneki trojiposobni i to se sad ne može upoređivati kad se kaže danas veliki stan, šta je veliki stan. Mogli smo da uradimo recimo stan koji ima dva centra. Stan koji ima centar za roditelje i centar za decu, znači za oženjenog sina ili udatu ćerku, kada za to bude bila potreba, i mogli smo da u tim stepenišnim betonskim zidovima ostavimo otvore, i oni su i ostali, da može da se organizuje ulaz i stan u taj deo stana koji je bio za mlade. To je inače popunjeno posle samo opekom i bilo ga je lako izbiti. Ono isto što je bilo za nama onako odlično u celom tom postupku i u svim tim aktivnostima oko projektovanja. Inače, vojni investitor je uvek sve aktivnosti oko projekata prepuštao pod znakom navoda projektantima. Znači, pribavljanje svih uslova, svežu geodetski snimak, a isto tako i prikupljanje svih potvrda svih onih, u stvari, saglasnosti svih komunalnih i drugih institucija na projekte da bi se dobila građevinska dozvola. U Novom Sadu smo 11 saglasnosti prikupili za samo dve nedelje. To je bilo stvarno onako nešto što je bilo fantastično i što nam je onako dalo dodatno radovanje u celom tom projektovanju. Objekat je imao i
kako ja kažem, jednu ratnu, dve ratne u stvari praktično posledice. Pošto je počeo da se gradi 90. godine i 91. godine, gradnju je prekinuo rat i on je, kao što vi znate bolje nego ja, da je nekoliko godina stajao onako poluizgrađen, napušten i zapušten. Druga stvar je bila što je fasada trebala da bude drugačije obrađena nego kako je obrađena sada. Trebala je da bude obrađena sa, tako kažem, zelenim, sjajnim zelenim pločicama, kao što je zgrada, ako je neko prolazio ili ako zna, čuvena zelena zgrada u Beogradu u Vasinoj ulici, dijagonalno od Etnografskog muzeja. Pločice su bile u fabrici u Bosni potpuno završene, natovareni su kamioni, pala je bomba i pločice i kamioni su razneti bili. Mi smo morali da napravimo drugu obradu fasade i to je sve moralo da bude brzo gotovo, da se uradi fasada od onog što se našlo na stovarištima. To su ove velike 30 sa 30 cm pločice, koje umjesto onih zelenih koji su imale jednu debljinu i reljef, da li su mogli da budu ugrađene u malter i da budu postojane, to su bile ploče koje su lepljene, tanke ploče od 5 mm koje su lepljene na malter. I rađene su, pošto je bila naredba sa vrha, u decembru 98. godine i posljedice su bile očigledne. To je ono što je vezano za ovaj objekat. Kad je bio završen 89. godine, počeli su useljavanje stanara i počeli su ručni radovi stanara na zgradama. Da bi se nekako to sprečilo, Zavod za zaštitu spomenika kulture je stavio objekat na prethodnu listu zaštite. Prethodna lista zaštite, vi znate, znači isto kao da je proglašena zaštita, ne smije se na zgradi ništa drugo raditi. To je bila jedna, njima jako smo zahvalni Zavodu za zaštitu zbog toga, jer smo mogli da stopiramo ili da zaustavimo, ili da bar donekle ublažimo sve ono što se radilo na zgradi. Ekipe iz zavoda su zajedno sa nama izlazile na lice mesta i bilo je situacija da smo mogli dobiti i batine. Nije bilo lako. Inače, više od desetine pisama je bilo upućivano raznim institucijama do republičkog, od građevinske i svake druge i sanitarne čak inspekcije Novog Sada, ali to nije ništa pomoglo. Nikad nismo dobili neku povratnu ikakvu informaciju. Znači, hoćete da kažete da je bilo bolje, ali nije bilo savršeno. Bilo je bolje. 2022. godine Zavod nam je odgovorio da ne može da se uradi elaborat do kraja i da se ne može staviti zgrada pod zaštitu zato što postoje u centru grada i u samom gradu i okolini preči objekti, što je bilo jasno i tačno i što se nije ništa moglo uraditi po tom pitanju. 2014. godine arhitekta Dušan Krstić je pokrenuo ponovo i uputio Zavodu dopis da se zgrada ponovo stavi na listu prethodne zaštite, ali je također dobio odgovor da nije vreme bilo za to. To je ovako vezano za ovu zgradu. Dobro. Inače, projektovanje banke je sasvim jedna druga priča. To je isto bio konkurs, to je bio javni republički konkurs u organizaciji Dansa i sve je bilo u redu. U dva kruga su se bili konkursi rađeni, sve do... To govorimo o banci, u Stražilovcu. Da, ex Metals banci. Da. Tu je bio napeta situacija kod projektovanja, jer trebalo je, kad se završio konkurs, da se naravno ugovori izrada glavnih projekata, što je nama naravno bilo glavni cilj, nikad nam nije tuđa ruka radila glavne projekte, ali je to sve bilo komplikovano i mučno, sve do spuštanja na najniže grane što se tiče i cene i rokova. Međutim, uspelo se, uradili smo glavne projekte i trebalo je da se rade projekti, naravno, interijera, pošto inače nam je bilo uvek za cilj da se urade kompletno projekti i najsitnijeg detalja, znači projekti interijera, projekti vizualnih komunikacija. To se nije moglo da
da dogodi, sve do onog momenta, do onog dana dok nisu skinute skele sa objekta, kad smo mi mogli onda da dobijemo saglasnost da uradimo sve projekte koje smo nameravali i da upotrebimo materijale koji su bili kako treba. Banka je, kao što znate, završena, ona je, dakle, neka skoro građevina rađena, tako da se i vi svi mladi koji ste tu, možda ste bili deca kad je ona otvorena, sve je to bilo odlično, sve do onog momenta kada smo saznali posle otvaranja banke da je objekat uz banku, koji je bio aneks banke i u konkursu i rađen zajedno sa bankom, urađeni su bili i glavni projekti, tu je koleginica Kornelija Mamuzić, radili smo je zajedno, dok nismo saznali da taj objekat počinje da se gradi, ali ne po našem projektu. Taj projekat je uradio arhitekta koji je bio inače član žirija, koji je bio nama revident, koji je radio tehničku kontrolu, koji je vršio nadzor nad projektovanjem i tu se ništa nije moglo. Međutim, Novosađani umeju da previjaju rane, a naročito Novosađanke. 2015. godine organizovana je peticija koju je potpisalo skoro 100 osoba da se Metals banka koliko god može sačuva i da se stavi pod zaštitu. Reagovao je Zavod za zaštitu spomenika kulture i 2019. godine stavio je banku na prethodnu zaštitu. Tako da je taj materijal kod vas, dokle je stigao, to ćemo razgovarati. Popričat ćemo. Ovdje ću da se ubacim, samo da pojasnim studentima najviše. Sad ste čuli dve verzije naše profesije. Jedna verzija je san, a jedna verzija je realnost. I imate iskusne arhitekte koji su objasnili oba pola naše profesije. Samo ću da stavim jednu digresiju malu, da malo dinamičnije ubacimo celokupno, pošto ovaj ipak podcast nije panel diskusija u tom klasičnom smislu i mislim da će tu sad Lazar malo da mi pomogne. Normalno, ja samo moram, izvinite Igor, ja samo moram da dodam da je 2016. godine napravljena anketa u Novom Sadu o tome koja zgrada je za Novi Sad najlepša, ako tako možda se kaže, i da tu stoji Metals banka. I da se nadam da će sve ovo previjanje rana o kojima pričam pomoći da se ipak sačuva i da se ne uruši totalno zgrada. I hvala vam, izvinite što sam upala. Ništa, hvala vama. Hvala vama. Lazo, ne mogu da ti persiram, ali ću pokušati. Kao bivši pokrajinski sekretar za urbanizam, kao bivši predsjednik DANSA, kao ispitivač u Komisiji Inženjerske komore Srbije za licence, kao sada novopečeni, pridružio si se gospođi Mileniji u Akademiji arhitekture, teo bih da te pitam, to jest da te mi svi pitamo ovde, da li osjećaš odgovornost kada projektuješ, pošto si dugo u ovom gradu i gradu Novom Sadu si posvetio maltene celokupnu svoju karijeru, da li osjećaš odgovornost da svakim delovanjem u javnom prostoru ti si odgovoran za hiljade i hiljade ljudi koji možda to nisu ni svesni? To je jedno pitanje, a drugo pitanje, teo bih da te pitam malo da idemo ovako kao profesor što je predložio u budućnost. U kom smjeru vidiš kako se grad Novi Sad, pošto smo u Novom Sadu, trenutno razvija, kao arhitekta koji se trudi da ostavi projektantski pečat u ovom gradu? Odgovorit ću ti na kraju. Sad da. A sad ću vratiti samo par digresija. Slušam profesora Đukanovića. Ja se setim da mi je 35 godina bio asistent i eto, imali ste sreću, imat ćete još da čujete profesora sa najvećim harizmom, verovatno na našem arhitektonskom fakultetu, i o vama pričam. Profesore, takav je bio i sa 27-28 godina kada je bio asistent i kad ga slušam, onda mi je žao što nisam poslušao mamu kad mi je rekla, sine, doktoriraj, da budeš i ti profesor, gospodin čovek. Ja je nisam poslušao, ali eto, sam je drago da bar sedim pored profesora. Misliš da je to zato što sam doktorirao? Da. Nije.
A kada slušam Milu, moju dragu prijateljicu, onda vam moram ispričati jednu anegdotu isto od pre 35 godina. Prva godina fakulteta sam bio, prelazim Bulevar Revolucije preko puta našeg fakulteta. Vidim jednu peglicu na semaforu, stoji, puši se, ne znam šta se peglica? Desilo. Morate da kažete šta je peglica, deca ne znaju. Ne znate šta je peglica, to je Fiat 120 i to je najmanji mogući auto. Znači, a kad ne peglete, onda možete da se vozite. Zato se zvala peglica. Ja prelazim i sad pogledam, pored te peglice, pored auta koji se puši, stoji profesor Marušić i stoji Milenija Marušić. Ja ne mogu da verujem, tako poznati arhitekti, koji su izgradili pola Novog Beograda, koji su tako meni nekako ono savršeni, voze peglicu. I onda sam shvatio što pokušam, evo i 35 godina posle toga i to im klinicima sad koji su u zadnjim redovima, bilo mi draže da ste vi u prvim redovima, da u stvari arhitekta mora biti skroman, mora biti vredan, mora biti postojan, mora biti slobodan, i ako je talentovan, mora biti uspešan. A uspešnost se ogleda kroz arhitekturu koju stvara. Ja, za razliku od profesora Đukanovića, nemam večera stremu zato što sam kod kuće profesore. Lako te. Veliku većinu ljudi ovde ne znam, ali se znamo kroz moje objekte. Pa kada vas gledam, onda se tako i nekako prepoznajemo kroz fasade koje ja nekako pravim u ovom gradu. Ali ono što je interesantno za današnji dan, bukvalno na današnji dan, pre godinu dana, moji drugari su me pozvali u jednu priču koja se zvala Sfera. Sedeli smo u Iljinom birovu, oni su se tresli od treme, a ja nisam hteo da pokažem da imam tremu, kako ima večeras profesor Đukanović. Trebali smo da pričamo o ne znam čemu, to je pilot emisija, znači prva Sfera koja treba se... Da, istina je da smo prvo snimili emisiju sa Lazom, da vidimo da li to paše, pa smo onda snimili uvodnu. I sreća je velika što sad... sam ja poneo rakiju da častim ekipu. I uz tu rakiju smo se opustili, skoro 3 sata pričali. I ja sam skoro 3 sata ste se opuštali. Opuštali. Ja sam donedan bio jako ponosan, pošto je moje gostovanje imalo najviše pregleda u Sferi, dok profesor Đukanović nije došao da bude gost. Tako da je on trenutno na 13.000 pregleda, ja sam na 11.000 pregleda. Da, čestitam, čestitam. I moram ga voditi na ručak, obično izgubio sam. Obećaj. Miljan je izgubio 6 opklada, tako da... A ja ne idem još od tog obećanja tvojeg. Tako da, eto... Danas je Žolt dao nešto malo spasivo. Eto, teo bih ja sad iskoristiti stvarno priliku godinu dana, je Sfera, da ovim momcima, mojim drugarima čestitam i njihovoj ekipi da su uspeli. Vi nemate pojma, prošao sam i lično i slušao koja je to bila energija. I potpuno shvatam nešto slično energiji moje Iljinoj od pre 30-a godina, kada smo rešili da menjamo svet i da menjamo arhitekturu, tako i oni sad u svojim godinama prosto tu energiju ispoljavaju. Čekaj, i drugo pitanje da ti postavim. Ja vam želim da kroz ovu formu foruma nastavite vaše delovanje, da ne zapostavite vaš podcast i da trajete još dosta dugo. Eto, to bi bila želja. Hvala. E sad, kad pričamo, već vezano za temu... Da, morali bi da se držimo teme. Da, kad već pričamo za temu, evo ja, šta bi vas prvo, isto vezano za današnji dan, šta bi vas odmah sve pitao, molim vas da podignete ruku svi koji su arhitekti ili bi volili da budu arhitekti. Da im koliko vas je to. Dobro. Fantastično. E sad, drugo pitanje, da podignu ruku svi oni koji imaju 21 godinu. A, dobro, dosta vas je. Hvala, hvala. E sad treće pitanje... 21 godinu staža ili... Ne, 21 godinu života. E sad treće pitanje da podignu ruku svi oni koji se bave politikom ili koji bi volio da se bave politikom. Dobro, malo vas je. Zašto sve to pitam? Pre tačno 21 godinu, kada je ubijen Zoran Đinđić na današnji dan, ja sam rešio da se ne bojim više politikom. I to je bio trenutak ličan, težak,
Iako sam bio debelo u poslu, u izvršnom veću, bio srećen što se pokrajinski sekretarijat nije zvao za urbanizam, nego za arhitekturu, urbanizam i graditeljstvo. To je prvi put bilo da neki državni organ ima u svom imenu reč arhitektura i nikom nije bilo jasno, a u stvari sam samo i želeo da shvate ljudi i oni koji se bave politikom, poslom, koliko je arhitektura u stvari najbitnija stvar, bar što se nas tiče i baš tiče građenja sredine i svega onog što se dešava u polju urbanizma i svemu što ćemo pričati i što pričamo. Da li sam osjećao neku potrebu da učestvujem, to mi jesam, jer sam smatrao da treba menjati kroz sistem stvari. Naravno, kroz sistem stvari mogu da se menjaju ako imate političku moć. Kada nemate političku moć, sistem vam odmaže u celoj toj priči. I kad me sada, Igore, pitaš da li se osjećam odgovornim, što sam proveo 4 godine u politici, pa 3 godine na čelu društva arhitekata Novog Sada, znači, imao sam mogućnost da neke stvari menjam, osjećam se odgovornih jer smatram da puno stvari nisam promenio koje sam mogao. Naravno, ponosan recimo kada smo usvajali prostorni plan Fruške gore 2004. godine, smo predvideli na moju inicijativu da se napravi taj koridor gde će biti budući tunel kroz Frušku goru. Evo, dočekao sam sad, posle 20 godina, da se tako nešto izvodi. I to je ona priča oko urbanizma, planiranja. Mi smo arhitekte navikli da onog trenutka kad već nešto smislimo, to možemo već vrlo brzo vidjeti na gradilištu. Planiranje je sporo, planiranje ima svoj ritam, ima puno ograničenja i to je taj jedan proces kojom mi neki način težimo. To je proces stvaranja. Koje nije ni malo lako. Znači, odgovor je da, osjećam odgovornost. I sad, naravno, druge su teme o kojima možemo pričati. Ja sam se malo bunio što je tema današnje skupa graditeljsko nasljeđe, očuvanje graditeljskog nasljeđa, jer meni je mnogo bliža tema očuvanje grada. Pa to je to. Kad kažem na graditeljsko nasljeđe, mnogi misle na nešto što je možda definisano kroz službeni list i glasnik da je pod zaštitom države ili pod zaštitom neke druge institucije. U stvari, sve što je već juče sagrađeno je graditeljsko nasljeđe. I milin objekat o kojem je pričala jedan i drugi su već ozbiljno graditeljsko nasljeđe Novog Sada. Ja bih volao da neko kaže da je moja zgrada na bulevaru već graditeljsko nasljeđe Novog Sada. Dobro, to ćemo pričati i posle. I kako očuvati? Novi Sad je mlad grad, toga smo svi svesni. I Novi Sad je pretrpeo za poslednjih pola veka, nešto malo više, užasnu transformaciju. Mi sad ne možemo ovaj grad da zamislimo bez bulevara, recimo, Oslobođenja. A taj bulevar, kad je pravljen 60. godin ili 50. On apsolutno se nije obazirao na graditeljsko nasljeđe Novog Sada. Znači, sama urbanizacija je neophodna i ide u jednom pravcu, ali vrlo često u tim nekim okolnostima graditeljsko nasljeđe trpi. Znači, kada pričamo sad o Tabakoviću, kad pričamo o Tanožićevoj palati, ja razmišljam da li se 30. godine ovakvi skupovi održavali i kada su ljudi bili protiv izgradnje Tanožićeve palate zato što je razgradila jedno jedinstvo tog zaštićene zone. E sad svi kad pogledamo kako izgleda ulica Modene i kako ta Tanožićeva palata izgleda fenomenalno, mi smo oduševljeni. Sve to pričam, u stvari, i to kada smo i pripremali celu ovu ideju oko ovog skupa, kako u stvari graditeljsko nasljeđe treba da bude nešto što će biti prioritet, jer u građenoj sredini mi stvaramo. Znači, nijedna moja kuća nije na ledini, već je u nekom okruženju koje je postojano, postojeće. I moja obaveza je na neki način da se ja nekako uklopim i da nađem svoje mesto u gradu. To su sve teme koje sam godinama pričao, bavio se, ali nisam siguran da sam puno učinio da popravim stvari. Hoćeš da kažem da ili ne? Ja sam rekao da. Ne, ostali smo bez teksta. Ostali smo bez teksta. Pa mislim da si učinio dosta, ali da mora dosta ljudi da učini barem toliko koliko si ti učinio.
ili koliko je učinio Darko, ili koliko čine svi arhitekti koji veruju da može neke stvari da se... Samo ću se još s jednom temom nadovezati. Mi sve vreme pričamo o investitorskom urbanizmu, što je de facto ono nešto što nas okružuje trenutno u razvoju naših gradova. S druge strane, opet, mi bez investitora ne bi mogli ništa da gradimo. Možda za Michelangelo nikad ne bi čuli da nije bilo Medićevih. Možda da ja, niko neće da plati za moj projekat, niko ne bi znao kako bi ja projektovao. Znači, tu sad postoji balans i ono što je u stvari najbitnija stvar jeste javni interes, da i oni koji odlučuju, i oni koji finansiraju, i oni koji projektuju i stvaraju, moraju nekako da imaju veliku odgovornost, a mi smo sad u društvu koje je bez odgovornosti, u jednom sistemu, bez vrednosti i teško nam. Da, na pola smo ovog prvog seta pitanja. Sada shvatam da nije loše izabrano da idemo ovim tempom. Da, nije loše. Tako da prilazimo sada ka odgovornosti i tu Katarina... Reklo bi se da poslednjih 15-20 godina svedočimo velikim promenama u našim gradovima, gde se stari objekti ruše, novi se grade, što nije nužno loše. Ali se stiče utisak da stvari nisu usaglašene. Kada mislimo usaglašene, mislim na odnosu politika, arhitektonska politika, nacionalna arhitektonska strategija je sad nedavno donesena, politika, investitori, arhitekti, građevinski inženjeri, javnost. Tu nisu stvari u balansu. E sad, voleo bih vas da pitam kako vi vidite promenu u Novom Sadu iz ugla zaštite i da li postupamo pravilno ili nešto u toj proceduri nije dobro. Odgovorit ću ti direktno, nešto u toj proceduri nije dobro. A nije dobro, ja sad neću praviti digresiju i reći da je meni Laza bio asistent na fakultetu i tako, da se sad uvezujemo, nego ću odmah konkretno da pričam. Odlično kako su svo troje govorili, tačno su mi se nadovezali jer sam ja malo imala, neću reći tremu, ali više onako promišljanje šta bih mogla da kažem i da li ću se držati nekih opštih mesta i ne zameriti se nikome ili ću vam stvarno iskreno reći šta mislim, ali uvek kažem na kraju da je nekako istina na sredini, pa ću ja probati da nađem neku sredinu između te dve moje, ta dva moja razmišljanja. Šta je suština zaštite kulturnih dobara? Kulturna dobra su ona koja su zapravo pravno i formalno zaštićena i zakonodavac nikada nije zamišljao kulturna dobra, odnosno zakon o kulturnim dobrima ili kako god se nekada zvao, a prvo neko pravni akt koji je donešen je pre 180 godina kada je na inicijativu Jovana Sterije Popovića donešen akt koji kaže da se ne smeju stare razvaline i stari gradovi oštećivati. Dakle, već tada je negde prepoznate su neke tvrđave i neke arheološke lokaliteti. Da bismo mi danas došli 180 godina kasnije da koristimo pravna akta da bismo sačuvali baš najsavremeniju arhitekturu, ne savremenu u onom smislu 20. vek, nego evo i ovu iz 21. Šta se u stvari pogrešno u toj proceduri desilo? Zašto je tako i kako je tako, ja možda nisam ni dovoljno kompetentna, mogu da kažem šta mislim, ali desilo se to da se Zakon o kulturnim dobrima i sve procedure koje se tiču zaštite nepokretnog kulturnog nasleđa, koje podrazumeva zgrade, kuće, ambijente i arheologiju, koristi sada kao... koristi u onom pozitivnom smislu, a opet zapravo negativno po samu službu zaštite, kao metod za očuvanje građene sredine. S jedne strane imate donosioce odluke i to zaista nemojte da shvatite kao dnevno politički manifest, ali imate donosioce odluke, imate investitore i zato se to zove investitorski urbanizam, koji kulturno dobro, zakonom ili zaštićeno zakonom ili kulturno, odnosno građenu sredinu i graditeljsko nasleđe smatraju preprekom, smatraju nečim što ne pomaže razvoju,
a imate sa druge strane da svi oni koji su koji žele da se sačuva graditeljsko nasljeđe, koji žele da sačuvaju svoje gradove, ulice, ambijente i tako dalje ili svoja autorska dela, moraju da koriste Zakon o kulturnim dobrima da bi objasnili ljudima da na tim stvarima stvarno ne treba intervenisati na tako sebičan način. I to je šta se onda desilo sa službom zaštite nepokretnog kulturnog nasleđa. Ona se između ta dva stalno pokušava da nađe neku sredinu. Ovde se brani od toga da samo radi svoj posao, a ovde se brani i kaže, ja, mi se izvinjavamo, stvarno ne možemo sad da stignemo, nismo još ni one kuće iz 19. veka zaštitili, a kako ćemo sad vašu iz 21. A to nije dobro. Znači, zaštita kulturnih dobara treba prvenstveno zakonom da zaštiti one zaista najvrednije, najstarije, najjedinstvenije objekte, primere, celine, ulice i to da bude zakonom zaštićeno kulturno dobro. A sve ostalo što je dobro, što je kvalitetno, što je dobra životna sredina i građena sredina, treba da bude zaštićeno iz svih aspekata koje podrazumeju arhitekturu. Prvenstveno urbanizmom, onda novim intervencijama da ljudi koji projektuju i rade interpolacije imaju razumevanja za okolinu onoga, što kaže Laza, ne projektujete na livadi. I treće je da investitori shvataju da i oni ostavljaju svoj trag. Ja ću sada da kažem nešto što možda niko nije razmišljala, ja sam baš pre par godina o tome razmišljala, kako mi recimo Tanurđića smatramo kao jednog investitora koji je bio prosperitetan za Novi Sad, imate Tanurđića u palatu, on je radio sa Tabakovićem, čuvenim arhitektom, a recimo meni strašno smeta njegova kuća iza gradske kuće, odnosno zgrada Prolazna nama. Prolazna nama je iznikla u jednom trenutku. Kleinova palata. Ali dobro, bila je prodavnica Prolazna nama, Kleinova palata. Da, sad sam pogrešila sam investitora. Ali te da sam kažem, investitori su i tada radili da pokažu sebe i znači tih investitorskih i projektantskih grešaka je nekako bilo i tada. I onda je prošlo neko određeno vreme i mi sada sa nekom nostalgijom gledamo tu savremenu palatu koja nije u srazmeru sa ostalim visinama levo i desno i tako dalje. I još jedna stvar koja mi se čini vrlo bitna za Novi Sad, a tiče se graditeljskog nasleđa, tiče se centra, mi ćemo se posle u stvari vratiti na zaštitu samog jezgra i okoline jezgra i oko toga se vrtimo. Stalno imamo u Novom Sadu nezavršene intervencije ili nezavršene neke akcije. Najčešće su one politički, društveno u jednom trenutku nekako postavljene. Onda naglo se dođe do nekih promjena u društvu i onda se to ne završi. Imate bulevar Mihajla Pupina koji se završava u Levku, imate recimo Srpsko narodno pozorište koje nekako mislim da je sad već opšte poznato, izgrađeno na mestu gde možda nije trebalo da bude izgrađeno. Imate tako nekoliko tih intervencija u prošlosti koje su se arhitektonsko-urbanistički pokazale da nisu baš najbolje, ali za njih ima opravdanje. One su bile za viši interes, za javni interes. A sada se na taj isti, možda čak nekako agresivniji način, prave intervencije bez promišljanja, uklanjajući nekako rušeći okolinu i narušavajući taj neki sklad koji je možda tokom vremena za čoveka koji tu živi i neki socijalni, društveni kontekst se napravio. Tako da nisu nam procedure dobre jer ih koristimo na pogrešan način. Kada bi sad onako bude na opšte mesto, kada bi svako radio posao koji treba da radi, onda bi se neke stvari lakše dešavale. I još jedna važna stvar, nekada ja igrom slučaja znam nekako kako je, možda i ti Igore znaš kako je, pošto imaš članove u porodici, jel? Nekada su se između takozvanih zaštitara, odnosno ljudi koji rade u Zavodu za zaštitu spomenika, i oni koji su radili u Zavodu za urbanizam, svake nedelje odvijali sastanci iza zatvorenih vrata, iza kojih se Boga mi svađalo, Boga mi su se argumenti razmenjivali, ali mnoge stvari iz tih sastanaka nalazili su se neki kompromisi koje mi danas
ni ne znamo da su se tako desile. Recimo ulica, kako se zove, Laze Telečkog je trebala u nekom trenutku da bude sa gomilom nekih višespratnica, pa bismo dobili onaj kanjon koji smo posle dobijali na drugim mestima, bez svetla i tako dalje. Zaštita, znači, ne bi smela da bude korišćena kao jedino oružje za očuvanje dobre građene sredine i da Laza je u pravu, nije isto graditeljsko nasleđe, nasleđe jeste sve što, ono ne mora nužno da bude zakonom zaštićeno i ne treba sve da bude zakonom zaštićeno, a nažalost došli smo do toga da samo na taj način i manje vredne prostore i ulice možemo da sačuvamo za redovan život. Hvala. Sad nešto palo mi na pamet, kada bi snimili jedan podcast samo kako mi radimo konkurse, to bi bilo zanimljivo. To bi bilo zanimljivo da vidi se, da vide ljudi u stvari koliko konflikta i svađe može da dođe, na kraju izađe dobra stvar. U stvari nije nužno to što se ljudi argumentovano takmiče da bude nešto što ne treba raditi. Sad idemo uže i uže sve ka temi, dolazimo do Željka. Željko, vi ste jedini ovde od ovih panelista ko nije arhitekta, ali je vrlo blizak arhitekturi. Imate i decu koja studiraju arhitekturu. Tako. Neki su i završili. Jedna je završila. Jedan je završio, Jovan, da. Ga ovom prilikom pozdravljamo. Kao građanski inženjer imate iskustvo u saradnji sa arhitektama, naravno, ali i urbanistima na velikim projektima, pošto se sad sužavamo ka temi. Da. U centru Novog Sada. Ka, ne znam zašto sam i ja ovo. Kad ove dve... ovo ništa ne razume. Tu ste zato što Željko je, za one koji ne znaju, jedan od, kad je bio mladi projektant, građanski inženjer. Kao mlad građanski inženjer sam učestvovao na projektu podzemne garaže u Beogradu ispred Skupštine grada. Tako je, Pionirski park. Pionirski park. Tako je, i to je jedna od kvalitetno isprojektovanih garaža i u Beogradu, ovde su ljudi iz Beograda, ne. Tako da, a i mi smo studirali u Beogradu, tako da znamo koji je to deo grada i koliko ljudi, eto i Đokovića i košarkaše tu dočekujemo i onako... I niko nije propao. I niko nije propao, da. E, mogu odmah jednu anegdotu za to. Kad si već spomenuo, pa ćeš posle da postaviš pitanje. Kad smo završili garažu i posle par godina mislim da smo osvojili neko zlato ili srebro, usledio je poziv iz Skupštine grada. Dobar dan, jeste vi projektovali? Jesmo. Radili ste konstrukciju? Jesmo. Da li mi smemo da pustimo tamo ove ljude koji trebaju da dočekaju sportiste? Rekao, može, znam ja šta sam stavio do opterećenja, ali smo mi brzo, ja i Pero, uzeli stari projekat, pa smo ponovo pregledali da vidimo da li može još 400 kila po kvadratu. Ali smo im rekli da ih ne pustaju na onu zelenu površinu, nego samo po saobraćajnici. I vidim da to i danas praktikuju, stave ogradu i onda ih samo puste na one delove tamo kud inače dolaze vozila iz Skupštine grada. Uglavnom, niko nije propao. E, izvoli, sad sam te malo prekinuo, ali mora se ovo ispričati. Molim? Ne smeju u sredinu da puste. Ma mogu, ali verovatno neće da gaze to, travu, pa da im... To samo kada beže neki određeni ljudi, a drugi ljudi ih hvataju onda se prelaši preko je, trave. Tako je. Željko, kakva su bila ta iskustva na tom projektu i kako se pristupalo u jednom takvom kompleksnom projektu, ovako sa projektantskog ugla? S obzirom da to je jedna od najbitnijih garaža, da tako kažemo, tu je Narodna skupština, to je Skupština grada. Ja mislim da je to prva onako podzemna, baš. Pa kad je bila ta... 2003. godine. 2003. Na, eto, mene je zateklo u izradi projekta konstrukcije Smrt Đinđića, ubistvo. Tad baš smo bili šokirani, bili smo gledali na pola svega toga i tad se to desilo. Nije se ni znalo hoće li se nastaviti, neće, šta će biti sa tim. Ali eto, Bogu hvala, završilo se. Da. Ali hoćemo da se povežemo sad sa ovim garažama koje se rade u centru Novog Sada. Vi ste još radili i projekat garaže u Subotici, tako? Projekat podzemne garaže u Subotici sam radio od samog početka, tako da sam malo više upoznat sa ovim delom što su kolege pričali. Tamo u Beogradu sam se pojavio kao projektant konstrukcije, mada i tamo smo stalno imali nadzor od predsjednika Skupštine grada koji je bio gore na balkonu pa je stalno gledao šta se dešava.
pa onda okolni stanari iz zgrade Dragoslava Jovanovića, mislim da se tako zove, jeste. A moj pokojni profesor Maksimović sa građevinskog fakulteta živeo i on daj nam je pisao pisma sa potpisom zabrinuti stanar, da li će on da se seli iz te zgrade, hoće li upasti u tu rupu ili neće i tako. Ali bilo je stalno nekog nadzora i politike i struke, ali mislim da nismo tamo pogrešili, da je to ispalo dobro. A kakva su iskustva iz Subotice? To je baš bilo onako mučno. Znači, tamo smo se susreli sa ozbiljnim projektantskim problemima, jer grad je napravio nekoliko lokacija koje bi bile potencijalna mesta za izgradnju podzemnih garaža veličine kao Pionirski park. I naručili su studiju opravdanosti, izvodljivosti, mislim se tako zvala. Ja sam učestvovao u prikupljanju tih podataka gde su sve garaže u užem delu grada, jedna je baš u samom centru, ne kažem, možda 70 metara od gradske naše kuće Subotičke. Sve su dobile pozitivnu ocenu, ali dve su poneka dva kriterijuma, kako to saobraćajci znaju da iskažu, dobile prvo mesto. I za tu jednu, koja je sad planirana da se gradi, nadam se uskoro, ona je dobila prvo mesto i za nju smo radili projekat. I ja sam tu učestvovao u tome da sam određivao gabarite zbog ulaza, izlaza, eto, urbanisti, odnosno kolege koji su to radili, nisu se susretali. Ja sam kao radio garažu u Beogradu iz 2003. godine, pa sam kao u Subotici nešto znao ja o tome. Evo. Bilo je tu nekih dosta garaža ispod podzemnih, odnosno ispod stambeno-poslovnih objekata, pa se skupilo neko iskustvo, pripomogao sam im da odredimo te najosnovnije elemente te podzemne garaže. Ali ono što nas je iznenadilo je najviše podzemne instalacije. Tamo je nekad išla ulica, pa išao tramvaj, pa mi smo tamo iskopali gomilu nekih sinhron planova, odnosno planova instalacija, da smo skoro 6 meseci samo tu grupu projekata radili da napravimo plan kako da izmestimo to da bi mogli tamo da smestimo garažu. Jer okolo su sve zgrade, radnički univerzitet, stambeno-poslovne zgrade, tu je blizu gradska kruća. Mislim da smo zahvatili neki prostor oko, skoro od centra te garaže 200 metara da smo morali da raskačimo instalacije, pravili bajpasove, prebacivali kanalizaciju na jednu stranu pa na drugu, pa uradit ćemo ovo, kad završimo garažu vratit ćemo, pa ćemo ovaj kabel posle preko garaže da stavimo. To nas je recimo jako iznenadilo i to bi svakome ovako posavjetovalo ove mlađe kolege da dobro istraže postojeće instalacije ako mogu da nađu, jer to možda bude ozbiljna prepreka za projektovanje bilo kakvog objekta. Mene je to tako zateklo, jako recimo. To je bilo onako mučno. Da. Ne znam da sam bio dovoljno konkretan u odgovoru. Jeste. Jeste. Evo, nadovezat ćemo se odmah dalje. Profesore, dve stavke. Prva stavka je da se okrenemo malo da uporedimo Beograd i sada nasušnu potrebu Beograda i Novog Sada da reše saobraćajni problem koji kao gradovi koji rastu urbanistički i u smislu populacije imaju. Mi smo projektovali, to jest ne mi, vi i ja, ali projektovali su naše starije kolege Novi Beograd ili Mane, razmišljajući svojim postavkama ulica, širinom, mestima za parkiranje. Dobro, do tada to nije bilo princip da se parkira garaža ispod, ali na primjer da su se tada stavljale podzemne garaže ispod zgrada, mi dan danas ne bi imali problem parkiranja. Ovako, eto, posle 60-70 godina od prvog postavljenog šipa, mi tek sada imamo neke jasne probleme. Znači, dobro se planiralo, razmišljalo se u budućnosti, što ste rekli. E sad, ove dve garaže u Novom Sadu, mislim, hoću da kažem, garaža u centru grada nije neka nova stvar koja se izmislila u Gentu, u Briselu, na
na svakom koraku mi ispod nekih trgova imamo neke garaže gde je urađena restrikcija saobraćaja na tlu. I sada vas pitam, kako se rešava takav projekat u planskom smislu ako on nije, na primjer, u generalnom urbanističkom planu? Ili ako nije kvalitetno urađen u glavnom krovnom planskom dokumentu? Pa, mora se raditi nekim studijama, kao što smo i ovdje imali slučaj, kao što je radila Subotica, uradi se saobraćena studija ili studija objekata mirućeg saobraćaja. Beograd je to recimo radio svoje vremeno, jer znate, uslovi saobraćaja se menjaju. Mi imamo porast stepena motorizovanosti, dramatičan. Nemamo recimo u Beogradu toliki porast stanovnika. Znači, mi relativno mirujemo sa nivom broja stanovnika u zadnjih 20 godina, ali imamo veliki porast stepena motorizovanosti. Jer domaćinstvo imaju po 2-3 automobila, nekako je to postalo danas. Znate, kupujete auto ko keks, ono, kupite 2 komada dnevno, pa onda sutra, ono, kao treba i za ćerku. Tako da imamo tu vrstu problema. Tu nam se i standardi oni za parkiranje menjaju i tako dalje. Ono ste kazali, ali tu ima još jedna stvar. Pitanje, opšte pitanje regulacije saobraćaja. Svojevremeno je u Beogradu vodio sektor saobraćaja jedan neverovatan saobraćajni inženjer, Dule Milanović, koji od njega sam ono, učio, između ostalog, šta je to grad, a već sam bio profesor, jel? Ima neverovatan smisao za urban. On se živo prvo u urbanističkom zavodu i promišljao grad. On je govorio da se problem, jer smo radili neku saobraćajnu studiju Beogradu vezanu za generalni plan na početkom 2000-ih, tad sam ja nešto tamo radio u urbanističkom zavodu, on je govorio kako se problem saobraćaja u Beogradu rešava na izlasku iz Novog Sada i Niša. To je genijalno. Zanimljivo. Ja? Ti rešavaš problem jednog grada, ne kada automobili već stignu u njega, jer onda nema spasa. Nego moraš da rešavaš problem tog saobraćaja negde na izvoru tog saobraćaja, na emiterima negde. Ja? Tako isto, pretpostavljam da je rešavanje problema saobraćaja u Novom Sadu se ne rešava u Novom Sadu, nego se rešava na izlazima iz Beograda i Subotice. Jel? Ne znam, Zrenjanina i tako dalje, jel? I Futoga, normalno, jel? Ako ne zbog čega, ono zbog kupusa. Dakle, pa je, jer kad kažemo, dobro sad smirujući saobraćaj, generalno planiranje saobraćaja, možda i nemaju vezu, imaju i tekako. Apsolutno imaju i tekako. Znate, imate, recimo, gradove koji ne rešavaju više pitanje saobraćaja uopšte. Mirujućeg saobraćaja, odnosno pitanje garažiranja, malte ne ga ne rešavaju uopšte, jer nemaju potrebe za njim više. Građani se ne kreću automobilima. Koriste bicikle, koriste javni saobraćaj, imate Kopenhagen, recimo. Kad kažete centar grada i saobraćaj, mislim, imate Šanzelize, kompletan parking imate ispod. I to je sa leve i sa desne strane. I to je neka intervencija koja je urađena u zadnjih 30 godina. Mislim, imate toga gde god hoćete. Tamo gde možete da zakopate. Imate mesta gde ne možete zakopati Rim. Znate, u Rimu ne možete ništa zakopati, jer onog trenutka kada, znate, ono, povučete čačkalicom i kaščicom po dvorištu, vi uletite u neki arheološki sloj. A kako je sad, na primjer, u Beogradu je trenutno isto, na 2-3 mesta je planirana garaža, ali čim je krenulo sa nekim iskopavanjem, tu smo došli do problema u smislu neka istorijska nalazišta su tu. Pa naravno, Beograd je jedno od takvih mesta. Mislim, Beograd taloži već na te 1000 i 2000 godina, taloži slojeve ispod sebe. Logično da gde god pipnete nešto, vi se naletite. Znate, ne zna se. Ima kapitalnih projekata, recimo, u nekim gradovima koji su zbog arheoloških nalaza ili odloženi, nikad nisu realizovani, a rađeni su, super arhitekti su radili, ili su premešteni kilometar, dva dalje. Znate. Čuveni Kakorović u Rimu, njihov onaj muzički grad, grad muzike, je pomeren za 2 kilometra, jer su u trenutku kad su prvi put zagrebali bagerom po tlu, uleteli u nekakvu štalu. Znači,
nije šala, uleteli su u štalu. Neku iz nekog perioda tamo antičkog Rima i tu gotovo. Znači, sve je stalo, pošto je morao da se realizuje, jer je bio vezan za određeni događaj koji su morali realizuju, oni su ga pomerili 2 kilometra. Taj projekat je jedan od najkapitalnijih objekata Renca Pijane. Znači, jedan od najkapitalnijih. Rim nema mnogo moderne arhitekture. Mislim, znači, to je grad koji vodi računa o svojoj baštini. Znači, čak i na takav način. Ok, imate objekat koji je od nacionalnog značaja. Gradi ga na drugom mestu, ušli smo u štalu, sorry. Hajde da vidim ko će ovde da pomeri objekat zbog štale. Iz bilo kog perioda? Neće, mislim. Dobro, mi smo gradili na drugi način, pa naše štale nisu preživjeli, ali nije važno. Nije to važno. Da se vratimo opet sad na te garaže. Mislim, pitanje mirujućeg saobraćaja je jedno od fundamentalnih pitanja saobraćaja uopšte. Recimo, problem beogradskih garaža, konkretno garaže u Pionirskom parku, je stvarno ogroman. Znate, on rešava problem u jedno doba dana. Ali zato pravi problem u drugom delu dana. Recimo, vi imate ogromnu investiciju, garaže su ogromne investicije, ne samo u izgradnji, nego i u održavanju, koja radi samo polovinu mogućeg vremena. Odnosno, radi u radno vreme. U Pionirskom parku noću imate parkirana 4 automobila. Znači, imate 4 automobila parkirana noću. Jer neće niko da plaća. Ja se sećam svoje vremena, Đorđe Bobić, dok je bio glavni gradski arhitekta, je tražio i Skupština grada donela odluku da građanima koji hoće noću da ostavljaju automobile u garaži, jer time su hteli da izvrše dekompresiju parkiranja na ulici, omogući da parkiraju u garaži, znači u uslovima u kojima je automobil natkriven, jel, klimatizovan, znači na temperaturi koja je u plusu zimi, jel, na optimalnoj temperaturi leti, da mogu da ga parkiraju, da li je bilo 4 ili 5 dinara za celu noć. Znate koliko je ljudi parkiralo? Nula. Nula. Zato što napolju ne košta ništa, ne košta ni ta 4 dinara, a pritom mora da isparkira kola odatle ujutru u 8 ili plaća regularnu cenu od, ne znam, 250 dinara sati i tako dalje. Onog trenutka kada prebaci 7 ili 8 sati i tako dalje. Znači, imate problem, izgradili ste neki resurs, znate, a on radi samo polovinu tog vremena. Recimo u Njujorku, javne garaže preko vikenda na Manhattanu su potpuno prazne. Nema jednog automobila u ogromnim kapacitetima. To nisu javne garaže, sve su to privatne garaže, ali su ogromne kapacitete da bi ljudi uopšte mogli parkirati. A gde su ti automobili u Njujorku? Preko vikenda? Oni su van Njujorka, jer su to ljudi koji dolaze na posao, na Manhattanu, žive, ne znam, u Queensu, ne znam, u okolini, u drugim delovima Njujorka. Ne na Manhattanu. Oni, recimo, pretvaraju njih u nešto što su kao buvljaci. Znači, imaš buvljak na 8 spratova ili na 14 spratova. Imate 14 spratne garaže. U kojima dođu ljudi, oni svojim malim pick-upovima, mogu da se popnu na 14 sprat tim pick-upom, da formiraju svoje prodajno mesto. I tu prodaju neke tepihe, lustere, razne stvari, tu su negde u centru. Naravno, ne može svaka garaža to da radi, jer nema toliko potrebe za prodajom, ali koriste. Ja sam par puta išao nešto da tražim, pa sam primetio da to postoji, jer su me odveli, rekli mi naći ćeš to tamo i tako dalje. Tako da, to je potpuno organizovano. Znači, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, to su garaže, subota, nedelja, to su neki buvljaci, nešto tog tipa. I to je puno, to je ovako. I ljudi se kreću gore, imaju liftovi koji mogu da vam pomognu. Kao jedan mali otvoreni tržni centar, super, imate čak i prodaju, možda pojedete nešto, ima ovo, ono i tako dalje. Znači, to su, znači, imamo problem, jer mi stalno razmišljamo o tome, rešavamo problem u nekom periodu, a šta radimo u onom drugom periodu kada je taj objekat pasivan? Znači, to je ogroman problem, znači, ta pasivnost koju mi plaćamo. Jer je to javni objekat. Mi kada danas govorimo o garažu, uglavnom govorimo o javnoj investiciji. Zašto su garaže uopšte javne investicije? To je sledeće pitanje. Zašto su garaže uopšte javne investicije? Samo iz jednog razloga, zato što je na javnom zemljištu. Ali država ima pravo da sklapa nekakve ugovore o koncesiji i tako dalje i da daje privatnicima da to radi pod određenim uslovima. Određenim uslovima.
ta reč plaši svakoga, pa i one koji su na vlasti, ta određenost uslova, u stvari je neodređenost uslova. Dakle, mogu da sklope koncesioni ugovor pod neodređenim uslovima. To može. Znate. Mislim, znate, kako se takve stvari regulišu? Pa mislim, vrlo jednostavno, institucijama. Znate, mi često čujemo na televiziji, evo, svi smo ovde, jako mi se dopalo, izvinite, ali ona vaša, da su, kako ste ono rekli, Novosađani, a naročito Novosađanke. Umeju da pravijaju rane. Da. Samo se izvinjam, Denise, a možeš da staviš sliku garaže i da vratiš samo slajd? Dajte samo neku Novosađanku ovde. Pa, dajte kako Novosađani, a posebno Novosađanke prebijaju rane. To je prelepo. A treba nam sad jedan takva obloga. Stalno slušamo na televiziji, čitamo novinama, i to čak u ozbiljnim, ne samo u onim novinama kojih se svi gadimo, nego i u čak i ozbiljnim novinama koristi se izraz urbanička mafija. Ne, bolje je ovako. Kakva bre urbanička mafija? Šta je to? Urbanisti, mafijaši? To je genijalno. Ja nikad nisam sreo urbanistu mafijaša, čak ni u mafijaškim državama, znate, ono kao nevjerovatno. Ne, nije stvar o tome, nego prosto ovde neke druge institucije ne rade svoj posao. Znate, mi imamo dobar urbanizam, čak ni zakoni nisu loši. Jer mislim, bolje da ih imamo nego da ih nemamo. Ali mi imamo neka pravila pod kojima u svemu tome možemo se ponašati. Imamo struku koja radi svoj posao. Znam, imamo institucije koje rade, naši zavodi ovde, vojvođanski, beogradski, niški, pominjali smo, jel, Valje, udruženja, pogledajte šta radi udruženje. Imamo nekakav interes za, znate, to je vrlo važno, imate interes za određeni problem, urbanizam, mesto za život. Pogledajte šta ste vi ljudi okupili ovde. Jel, došli su svi zainteresovani, niko došao da im preti, jer morate da dođete, jer vam pretio neko. Mislim, on deluje kao sileđija, mogli se. Meni je pretio, ja sam došao. Nije, na vukli su me da će vape. I na svadbu, i na svadbu. Da, da, da. To sve radi, mislim. A gde onda bagujemo? Pa bagujemo jer ono malo institucija što smo izgradili nije dovoljno da zatvori sistem, a drugo, i one gledaju da u toj neodređenosti uslova koji se uspostavlja između javnog i privatnog sektora, između javnog i privatnog interesa, između javnog i privatnog sna, između nas i njih, njih i nas, kogod da su to mi, a kogod da su to oni, jel? U tom polaritetu se stvara zapravo taj vakum koji nije samo vakum pravnog, nego i vakum volje da se nešto učini. Znate? I vakum volje da se nešto učini. Govorimo o građanskoj neposlušnosti, jer je vlast uradila nešto, bilo gde u svetu, ne govorim ni o čemu određenom. Dakle, bilo gde u svetu. Kakva bre građanska neposlušnost? Građanska neposlušnost postoji samo u autoritarnim režimima. Mi živimo u demokratskom društvu. Nema građanske. Građani nikad nisu neposlušni. Može vlast da bude neposlušna. Ali ne mogu da budu građani, nema logike elementarne u demokratskom društvu, jer demokratija znači vladavina upravo tih građana. Molim? Apsolutno sam siguran. Šta znači građanska neposlušnost? Građani ne mogu da, kome da budu neposlušni? Mogu da budu sami sebi neposlušni. Ja mogu da budem neposlušan svoj majci, mogu da, moja žena to obožava, ništa me ne slušaš. Stalno mi govori tu reč, ja ne znam šta to znači. Pošto mi nije majka, bar mi se čini, jel? Šta znači to biti neposlušan? Ne mogu građani da budu protiv svoje države. Zašto? Pa zato što su oni država. Nema države bez njih. Znači, imate samo tri prerogativa države. Teritorija, stanovništvo, institucije. Nema treće. Nema četvrte. Ovo je forum, vi treba dopadati. Mi danas živimo u nečemu suprotnom, zašto mislim da ceo auditorijum ovde zna šta nam se događa upravo na livadi kod štanda. Upravo zato što nema države, zato što se gaze zakoni, institucije i tako dalje.
da su obični građani prinuđeni upravo na protesti. Ne, ne, protest je drugo, ali ne neposlušnost. Znate, kad kažu građanska neposlušnost, to ne postoji. Može, ja sam čak i rekao obrnuto, može da bude neposlušnost vlasti prema građanima. Ja mislim da vi na to zapravo aludirate. Jel? Također sam i u to siguran. Mislim, i to nije neko, kako bih rekao, neko ekskluzivno pravo vlasti koje imamo ovde. Mislim, da god krenete, vi imate taj problem, jer vlast ima svoje nekakve ideje o budućnosti. Mi, obični ljudi, imamo neke drugačije snove koji su možda malo manji ili malo veći, malo skuplji, malo jeftiniji, malo levo ili malo desno, jel? Ali pa država to smo mi. Znate, prošlo je vreme Luje 14. Država to sam ja. Znate, to je mogo Luje 14. kaže, jer mogo za sebe kaže da je sunce i bio je. Jel? Ali prošlo je to vreme. Znate, u vremenu demokratije to priča. I kada građani mora da izađu napolje i da brane svoje snove, neću kazati svoje pravo, jer svoje pravo mogu da brane i u autoritarnim društvima. I mogu da budu neposlušni zbog toga, ali svoje snove da brane, jel? Onda je, to nije građanska neposlušnost. Onda nešto drugo nije u redu. Onda definitivno nešto drugo nije u redu. A to je slom institucija. Zato što su institucije ili ne rade svoj posao, ili uzurpiraju prava koja nemaju. Ali ovo nije politika, ovo je urbanizam. Znači, jeste videli kad je Laza postavio treće pitanje, a ko ima ambicije da se bavi politikom? Ja se nisam javio, iako sam se javio na prethodna dva pitanja. I da sam arhitekta i da imam 21 godinu. Sedeo si na ruci. Osjećam se tako. Ranko je govorio, čovjek je mlad dok je živ. I evo, opet pominjamo Ranko. Pa sam se ja javio da imam 21 godinu. Živ dok je mlad. Dakle, ja govorim o institucijama koje čine ono što je proces urbanizma. Zašto nam se događaju takvi ekscesi u prostoru, takve nenormalnosti? Pričao sam malo pre, dok smo dolazili za Beograd sa Milenijom o tome, kako ja na nekim komisijama na kojima sedim, sam vrlo neprijatan, jer ona nije verovala, rekla je nemoguće da ste vi neprijatni. Da, jesam, zaista. Kada vidim tu vrstu nasilja koje ide ka onome što je javnost. Javnost je vrlo važna, opterećujuća reč. Znači, mislim, javnost je takođe proizvod demokratije. To znači da sam preterao. Samo sam teo da kažem da će biti interakcija sa publikom i imat ćemo taj deo vrlo brzo. Milenija, vas sam hteo da pitam, da se nadovežete na profesora. Da li mi grešimo sa odabirom mesta i lokacije gde treba da... Nije u stvari greška da treba nama garaža. Mada i te garaže treba promisliti, jer evo, to je vrlo skupa investicija koja radi half time, znači radi pola dana. Treba promisliti možda o toj fleksibilnosti druge funkcije garaža u drugom periodu kada je ne koristimo za ono što je namenjena, ali da li mi grešimo gde postavljamo te garaže? Evo, sad su u Beogradu postavili na 3-4 mesta garažu i kako su krenuli da, kako kaže profesor, bagirom kopaju, naleteli su na masku rimsku, ili na turski deo ili na rimski deo. U Novom Sadu nemamo tih problema, ali imamo problem zdravog razuma, očigledno, gde ih postavljamo. Znači, u neposrednoj okolini, znači 20-30 metara od postavke konkretno ove slike i ove garaže iza vas, je, pored Petroradinske tvrđave, možda najbitnija zgrada u Novom Sadu. Stoga, eto, za vas pitanje. Znate šta, meni je žao što ja nisam stigla, došli smo kasno, da obiđem oko zgrade i da vidim šta znače ti ulazi ili izlazi iz garaže koje se grade i zbog kojih je se digla cela pobuna oko toga. Pre svega, svakako, zgrada Banovine nije zgrada, ona je praktično hram. I kao oko svakog hrama, kao oko svake crkve, postoji porta. Znači, onako kako treba da se čuva zgrada, tako treba da se čuva i njena bliža ili dalja okolina. Ako to poredite sa garažama u Beogradu, recimo sa garažom koju je projektovao kolega, gde je u stvari ispred dvora starog, znači i to je ista zgrada koja je bila važna i koja se čuva. Međutim, ulaz i izlaz iz te garaže je toliko diskretan da vi morate njega da tražite. Znači, u pitanju je u stvari kako sve to
ukupno postaviti. Nije garaža problem. Problem je pristup, znači ulaz i izlaz iz garaže, u ovom slučaju kod vas. To što sam rekla da je Banovina hram, to ja mislim da je svakom Novosađaninu jasno. I svakom od nas je jasno. Tako da ne znam kako je došlo do toga da se napravi situacija da sve ono što se događa oko Banovine u stvari šteti samo izgradi. Više skoro ili isto kao da se na njoj nešto događa ili nešto prepravlja. Slažem se. Lazo, iz estetskog ugla, arhitektonskog ugla, da li je moglo drugačije? Ja čak mislim da je ovo što se dešava, mislim, stvar pre svega neznanja, nemara, i čak ne mislim da je zlonamerno u tom smislu. Kad kažem nemar, to se nekako poistovećuje sa neznanjem. Ti si spomenuo, recimo, Belgiju, pa eto u Antwerpenu na trgu, tamo glavno poroženičke stanice, ne znaš da je ispod velikog trga garaža. Kada staneš ispred Bečke opere, misli svestan da je ispod isto velika garaža. Znači, niko ne piča da Novi Sad ne treba da gradi garaže, nego koja mera, kakav je odnos prema okolnim objektima i kako se u stvari stručno radi. Ne mogu da kažem da je nestručnost u pitanju, više to nemar i nerazmišljanje o posljedicama samog čina projektovanja. Kad kažem, trebaju nam garaže, naravno, nama trebaju u Novom Sadu i mostovi, trebaju nam i sakralni objekti, nama trebaju u Novom Sadu dosta. Ali sve što se radi bez neke javne rasprave i bez studioznog razmišljanja kako i na koji način graditi te objekte, to može samo da ide u propast. Mi smo imali, eto, slučaj Ilja, eto, može da učestvuje u svemu tome. Pre 15 godina grad je insistirao na određenoj lokaciji u Novom Sadu da gradi autobusku stanicu. Mi koji smo bili na čelu društva arhitekata Novog Sada smo bili isključivo protiv te lokacije. Bili smo protiv toga da se raspisuje namešteni konkurs pozivni koji će samo aminovati lokaciju, aminovati objekat. Posle 15 godina mi sad imamo taj objekat, takozvanu autobusku stanicu pored mlekare u Novom Sadu, koja se ne koristi, koja stoji prazna, neka su silna suđenja oko nje, i sada vraćamo film unazad i kažemo, Bože, sada nas je grad poslušao 2007. godine i da nije ušao tu, ne bi imali jedan ozbiljan propust i neki eksces u gradu za koji niko ne snosi troškove i nikakvu odgovornost, naravno. Znači, ta studiozna rasprava, i mi pričamo non stop dijalogu, i ovi forumi su sad fenomenalna stvar, donosi do boljitka u samom razmišljanju o gradu i naravno o urbanističkim postavkama. Ja sam kao mlad arhitekta učen u Zavodu za urbanizam. Evo, tu su i Leo i Goca, i ovi mlađi Tanje, tu Darko. Moj prvi regulacijan plan je bio blok oko sinagoge. Pre nego što smo izašli na javnu raspravu u mesnu zajednicu, mi smo imali ozbiljne rasprave u instituciji koja se zvala Zavod za urbanizam Novog Sada. I dan danas je tako zove. I nadam se da postoje još uvek takve rasprave. Ne znam, retko tamo odem. Ali posle tih rasprava i našeg rešenja za blok oko sinagoge u Novom Sadu, pokojna Nela Lozić, koja je bila mentor, i ja smo išli u mesnu zajednicu na javnu raspravu. Znači, na javnoj raspravi je bilo ovoliko ljudi. Ja sam se, pred vama se ne tresem, ali sam se tada tresao kao mlad arhitekta. Šta će nam građani reći? Znači, nije mi palo na pamet da se vratim u svoju kancelariju i da uradim nešto drugačije nego što je bila volja većine, a opet da bude nešto što je u skladu i sa strukom i sa nekim urbanističkim parametrima kojim sam se ja zalagao. Znači, ta javna rasprava više ne postoji. Posljednja naša želja, naša draga profesorka Sonja Leo, pokrenuli smo, kada je građena pored pošte, ta Pupinova palata, skupilo se dosta arhitekata, stvarno smo želi da damo doprinos, tražili konkurs, znači nismo bili protiv gradnje, da, treba da se gradi, treba ta rupa da se popuni. To je isto jedan prostor koji je tako bio potpuno razgrađen, kao što je razgrađen i Savski amfiteatar bio, pa treba da se gradi, ali ne ovako kako se gradi. Naravno, bili smo potpuno preglaseni, naše primedbe su otišle na Komisiju za javni uvid, niko ih nije čak ni pročitao. Znači, bili smo potpuno poniženi. Znači, naša želja nije bila da se bavimo politikom. Politikom koju smo pričali. Arhitektonska politika je sasvim nešto drugo.
Nas niko nije ni saslušao, mimo svakog poštovanja prema našim nekim karijerama, i to je bio u stvari poraz koji smo mi dosta teško podneli. Ja sam takav poraz doživio i 2008. godine. Bio sam na čelu gradske planske komisije. Znači, predsednik komisije za planove, što bi se reklo posle gradonačelnika, treća osoba, posle gradskog menadžera. Odlučivali smo direktno. Ja neke stvari, eto, na svu sreću, žalost, nisam pametan sad posle, to isto vezuje se za ono prvo pitanje koje si postavio. Nisam teo da učestvujem u nekim stvarima i bio sam protiv nekih planskih dokumenata koji su bili nametnuti. Podnio sam ostavku pod ozbiljnim pritiscima, posle 3 meseca, i tada shvatio da situacija u gradu već tada počela da gubi kontrolu. Sada smo otišli 15 godina posle toga i ne da nema kontrole, nego je potpuni haos. Znači, može, ako Srpska pravoslavna crkva želi sakralni objekat, treba, ima vernika, treba poštovati te vernike, treba napraviti crkvu u Novom Sadu, još jednu. Ima i dosta, nek napravi se još jedna, ali da se razume prostor gde će se ona graditi. Ako treba most da se gradi, treba most, ali poziciju, veličinu, kapacitet, redukovati u odnosu na razmišljanje od pre 40 godina kada je most prvi put stavljen u neki planski dokument. Trebaju te garaže, ali da li garaža treba da bude na takvom mestu da će se sutra urušiti makar deo Banovine i da će se ozbiljno ugroziti Tanurićeva palata, znači ne kao već sad objekat o kom pričamo, lepota moderne, probojnost između katedrale i Banovine, jedan potez, promenada koja je sjajna. Znači, ne u tom nekom estetskom smislu, nego u tehničkom smislu ljudi će poginuti. I to su te neke sve stvari o kojima mi sad pričamo i ideje Novi Sad na tananom ledu. A kad kaže na tananom ledu, taj led može da pukne i da Novi Sad ne bude više onako grad, kao što mi danas rekao, kad dolazim, iako mi nikad nije stom bilo, zašto smo mi srpska Atina, ali nema veze, to je tako uvreženo, ja bi više volao da smo srpski Pariz ili tako nešto, ali ajde, ako već ima neke istorijske veze, pa verovatno i to. Znači, dolazim u situaciju gde je potpuno pokidana veza, ali potpuno pokidana veza od onih koji koriste prostor i oni koji odlučuju kako će taj prostor izgledati. Mi arhitekte smo tu nešto između. Znači, ono ko ping-pong loptica, kako se ja često vrlo osjećam kao da sam u fliperu, pa neko udara s jedne strane, s druge strane, a ja ono, ne znam, samo neke poene, da li dobijem, da li ne dobijem. I vjerojatno velika većina vas je tako i slična situacija. Ali odluka kako će izgledati, šta će izgledati, ja sad mogu da vam kažem još jednu anegdotu, s jednim čovjekom, ne pričam već dugi niz godina, taj čovjek je samo aminovao vaš Beograd na vodi plan, i ja sam rekao zašto si to radio, biće nesagledive posljedice za Beograd. On je rekao da, ali ja sam obezbedio plate u mom zavodu za urbanizam. Ja sam rekao, da, ali i onaj što je Ovšicu, pušto gas, on je samo za platu radio. I on je rekao, ti mene poistovećiš sa fašistom? Ja rekao, da, i sada kada prelazim... Ne sa fašistom, sa nacistom. Sada kada prelazim, bez obzira da li prelazim Branko most ili prelazim Mostarsku petlju, ja vidim čist fašizam. Tako je. Urbanistički fašizam. Nacizam. Može i ta reći. Ne, nacizam, zato što je... Fašistička arhitektura Italije, najbolji period arhitekture Italije. Nemoj da vređaš. Izvinjam se. Da, nacistička, da, ali ne. Čisto nepoznavanje istorije arhitekture, da. Ja moram da se... Izvini, moram... Nisam to te prekidio. Ne, završiš. Ovo o čemu priča Laza govori o institucionalnom kolapsu, ne ovog grada, nego ovog sistema. Znate, Laza govori iz pozicije nekoga koji je danas arhitekta, koji je uvek bio arhitekt u svojoj profesionalnoj karijeri, koji je bio pokrajinski sekretar. Bio je u gradskoj vlasti, takođe treći čovek grada
glavnog grada autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, govori sa, iz pozicije različitih institucija. Govori kao član, ako sam dobro shvatio, upravnog odbora udruženja arhitekata Vojvodine, Novog Sada i tako dalje. Pogledajte koliko, kakva je to serija institucija. I šta kaže? Bili smo poniženi. Koga boli uvo, da li su oni bili poniženi ili nisu? To je irelevantno. Ali je činjenica da su bili u situaciji da budu poniženi i da jedno stručno mišljenje ne bude ispoštovano, dovelo do onoga prvog, o čemu je sad Laza govorio u ovom svog kratkom ekspozeu, a to je, ja ne verujem da je to posljedica namere, nego je to posljedica čega? Neznanja. Neznanje. I nemara. Nemara. Ljudi, to su dve najopasnije reči u polju arhitekture. Neznanje i nemar. Nema opasnijih reči u polju arhitekture od toga. To govori o institucionalnom, potpunom institucionalnom kolapsu. Kada vi imate unutar sistema koji obezbeđuje javnu sferu, gde je Miljan, da i njemu zapretim, javnu sferu, vi imate eksponente toga, imate znanje i nemar. Ljudi, neko mora da strada. Znači, ono je budućnosti o kojoj sam govorio, zaboravite. Nema budućnosti. Nema, zato što, znate, budućnost, zašto planiramo? Pa budućnost, planiramo ko sisteme, institucionalne sisteme, institucije treba da to obezbede. A pogledajte šta kaže Laza. Njemu se ne može ne verovati. Čovjek je sedeo na tim stolicama. On je sanjao da je bio tamo. On je sanjao budućnost svoje zemlje, svoje domovine, svoga grada, svoje arhitekture, svoje struke. I ostaje ponižen. Nije ni važno od koga je. Ali je to dovelo do toga da su eksponenti onoga što reprezentuje današnju izgradnju javnog objekta u kome treba parkirati automobile. Ne bojim se ja za automobile, bojim se za ljude. Kaže Milenija, bit će ugrožena Banovina. A Banovina nije zgrada, nego hram koja ima portu. Tako je. Za Novi Sad Banovina je hram. Pa i za mene koji nisam iz Novog Sada, ta Banovina je hram. Ima portu. Dakle, imamo ozbiljan problem u tom. Uvek će se vaditi na ono, pa dobro, tenderi traže da bude najpovoljnija ponuda i tako dalje. Ima jedan film koji ne znam kako se zove, nešto, neka Andromeda ili tako nešto, u kome Bruce Willis, by the way, znate zašto Bruce Willis nije glumio u filmu Titanika, trebao je? Pa zato što bi ga spasao, znate, ono, pa bi propala priča. Ellen, dakle, taj isti koji nije glumio u Titaniku, glumio u drugom jednom filmu gde oni lete na neki meteor koji treba da udari u zemlju, pa treba da postane neko... Armageddon. Armageddon, evo, čovjek i zna čak kako je film. Nemoj da gledate taj film, ali imate jednu genijalnu repliku u kojoj oni poleću, trese se ta njegova sionski brod, oni su prestravljeni svi, jer to je stvarno užasno, oni su svi neki građevinski inženjeri, nešto, mineri i tako dalje, nisu astronauti uopšte. I ovaj jedan kaže, sam je prestravljen, kaže, znaš, jedino što me ohrabruje je činjenica da je ovaj brod napravljen na tenderu sa najnižom ponudom. I oni polako uzleću i idu gore. Naš brod uzleće sa najnižim tenderom. Evo, imate priliku da vidite. Da li će da sleti? Možda i hoće i Banovina da sleti, ali neće s nama. Nije dobro. Da budemo optimistični na ovom forumu. I da vidimo kako možemo da izvadimo to kestenje iz vatre koje je sada. Mislim, ne možemo sada iskopati tu raku i sve to izvaditi, ali Katarina, šta možemo uraditi da u budućnosti ne dođemo do ovakvih grešaka?
apsolutno, pošto neće ni biti budućnosti, što je rekao profesor. Pa onda nema ništa, idemo dalje. Idemo na piće. Ja bih samo dodala jednu reč uz to neznanje i nemar, aroganciju. Mene strašno boli ta arogancija sa kojom donosioci odluka te gledaju i uopšte ne zanima. Otprilike to kod nas opet zaštitara, znači koliko vam treba vremena da to prekopate, da se sklonite, da mi gradimo garažu ili koliko vam treba skinete tu zaštitu, šta ste vi sad tu nešto, zašto sad to tu, novo će biti lepše i veće i... Tako, ta arogancija me užasno boli i boli me što sada ovde među nama, sad smo ovde Laza i ja kao panelisti iz Novog Sada, a gosti treba da nam govore ovde, ovo su arhitekte, pretpostavljam, uglavnom iz Novog Sada, mislim, je li tako? I treba gosti da nam govore da nam je Banovina hram. Ja ću da vam kažem kako je došlo do garaže u Banovini, tako što je bliže se izbori i nemamo dovoljno parking mesta, nismo uspeli onu garažu iza hotela Centar, nismo uspeli garažu koja je bila po međunarodnom konkursu ispod riblje pijace, nismo uspeli ovu, nismo uspeli baš da obezbedimo dovoljan broj ispod, za garažu ispod Modene, pošto ona nije tako trebala da bude postavljena. Pa tu nam je blizu, evo tu imamo jedan park, od gore ćemo pozelenimo, samo posle nije frka, ništa se to neće videti. Nemojte ništa da se brinete, ništa se neće videti, sve će biti bezbedno. E to je ta arogancija sa kojom se dogodilo ovo. Ništa nije vredilo ni što je struka govorila da ne treba, ništa nije vredilo ni što je arhitektama svima jasno da nije ovako trebalo se desiti, ništa nije vredilo ni što taj projekat nije ovako izgledao kada se pojavio u javnosti. U javnosti se nisu pojavile ove kućice od betona. A onda posle peglamo i kažemo ozelenećemo mi te kućice, a kućice u Modene ćemo da stavimo neka ogledala, tako će to da bude. Nećete ih videti. Biće to ogledala, biće to neka optička iluzija u kojoj vi nećete pojma imati da ispod garaža. A u kojoj ćete udariti? Mislim, kad tako hoda. Tako je, tako je. A ko je to govorio, izvinite? A ko je to govorio da će to tako biti? Govorilo se tako. Kako bih vam rekla, u javnosti, nekoj nazovi stručnoj javnosti. Znači, na sve one apele i govore koji su bili prethodno iza nazovi zatvorenih vrata, arogantno se nije slušalo. Kada je došlo do neke javnosti, onda vi ste opozicionari ili ste vi kočničari razvoja, vi nemate pojma, a nigde se nisu desili ti dijalozi o kojima sve ovo vreme pričamo. Da budemo optimistični, ja se samo iskreno nadam da će ovaj forum, da će ove ljude, naročito ove mlade studente koji su tu, mene bar poprilično raduje što ima puno mladih ljudi. Mislim da više sada sve i ovoj forumi treba se obraćaju njima, na neki način njima govoriti, jer oni su ti koji će sutra projektovati. Neki od nas smo već ovde suviše, kako ga kažem, zagađeni, da li ovako, da li onako, da bismo možda imali snage da promenimo neke stvari, ali oni mogu da promene neke stvari i treba da čuju i da vide da ovo budu neki primeri pogrešni koje ne bi trebalo da ponove. I još jedna za one koji ne znaju, ta garaža ispod Modene je nekada trebala da bude zamišljena kada se za budućnost projektovalo i planiralo. I Tanuđić je planirao sa druge strane još jednu svoju palatu i to je trebao da bude ulaz sa dve takve iste zgrade ili slične. A onda, pošto se to nije desilo jer je nastupio drugi svetski rat i tako dalje, planirano je i to je ušlo kao jedna od mera zaštite u zaštićeno jezgro Novog Sada, koje između ostalog isto morate da znate, dugo, dugo godina politički nije bilo prihvaćeno da ode da bude utvrđeno za kulturno dobro zato što bi to sprečilo raznorazne nove gradnje u Zmajovinoj, Dunavskoj, u Laze Telečkog, u Pašićevoj, u Miletićevoj, ne bi moglo da se gradi. Da bi se iskoristio, to su ono zaštitari što vi ne znate, što Milenija rekla, hoće da vas biju, stvarno na terenu hoće i da nas biju, a hoće i da i na ovim sastancima bude veoma zanimljivo, ali su tu recimo zaštitari odigrali jednu dobru ulogu, a iskoristili su jedan vakum između dve neke, neki smire između dve ideje, neke dve vlasti, nije bitno koje su to bile vlasti, i uspeli su da pošalju taj predlog da se utvrdi za kulturno dobro. Dešavalo nam se da i odnesemo, pa bude utvrđeno, pa kao sajam sutradan bude, ne bude više utvrđeno, znači to se dešavalo. Ali svakako pokušaji su bitni. Šta hoću da kažem? Ta garaža ispod ulice Modene trebala je bude sastavni deo nove zgrade koja bi trebala se gradi na mestu gde su svi oni kafići, odnosno iza takozvane pepeljuge, ljudi je tako zovu, to je Trg Slobode 4, tu je trebala se sagradi po merama, može se sagradi jedna nova savremena zgrada
koja bi ispod sebe imala podzemnu garažu, gde bi se tu od taksi stanice ulazila u tu podzemnu garažu i ona je mogla da bude jedna velika, dovoljna i sasvim prihvatljiva, koja bi pokrila jedan deo grada. Pošto se to nije desilo zbog nekih imovinsko-pravnih odnosa, pretpostavljam, pošto uglavnom je to jedan od glavnih argumenata zašto se dobro planirana rešenja ne izvedu, kao što se nije izvela ni garaža iza hotela Centar, jer neki tamo deo imovinsko-pravnih odnosa nije rešen. I mi smo stalno taoci za te javne stvari, za ta javna dobra imovinsko-pravnih odnosa. Znači, takva garaža bi bila mnogo bolja i mnogo kvalitetnija. Ja sam ubeđena, mada ja mislim da ne postoji studija ekonomska, ali evo, izvinjavam se ako grešim, u javnosti izvinjavam, da ne postoji neka finansijska opravdanost tog broja parking mesta ni ispod ulice Modene, ni ispod garaže kod Banovine. A i Banovina i zgrada Tanuđićeve palate, možda ne, za ovo ste nešto čuli u medijima, ali u Modene i dalje ima pukotina, ljudi se javljaju, stanari se brinu i stalno zovu, i inspekcije se zovu i sad svi možemo samo da gledamo i da konstatujemo i da se nadamo da će to biti sanirano, a to zaista tako nije trebalo da bude. Da. Nisam znao da iza garaže, da, to je ta garaža iza hotela Centar imala tako je, takav znači, problem. Da. Znači, kada je planirano neki obod starog jezgra Novog Sada koji bi bio zaštićen, planirano u to vreme bilo, to je bilo 90-ih, pa početak 2000-ih. Mnogo se maštalo o tome da ceo Centar Novog Sada bude pešačka zona, što malo nije realno. Ali su napravljeni, i kako je ta granica pravljena? Pravljena je tako da na obodima budu javne garaže. Jedna je Riblja pijaca, jedna je tamo na kraju Jovana Subotića sa trga Marije Trandafil, jedna je ovde, jer tada nije bio hotel Centar, nego su bile tu gde se kupuju karte za pokazne karte. Butik Čvarak. Da, Butik Čvaraka, ja znači to mislim, nisam znao, jest, Katarina, da Butik Čvarak ima takvu imovinsku moć. Ima, pa kako Čvarak skup, da. Da. Znači, to gde Butik Čvaraka je trebalo... Mislim, trebala... često kupujemo pogačice tu, ali... Tako da to je nekoliko garaža, znači nije to, tada je rađeno u saradnji sa urbanističkom strukom. Te su neke stvari definisane i one su definisane i kroz mere, uslove i mere zaštite u odluci za utvrđivanje. I zašto se to ne radi prema planovima koji su tada pravljeni za budućnost, to je možda neko pitanje. Parijski magazin, taj objekat na tom mestu, sa širimo priču, ali nemam ništa protiv, nije valorizovan kao objekat od vrednosti. Či jedna mantra je večito, ako sam zaštićen, ne smem ništa da radim. To nije tačno, naročito u celinama. Celine za svaki objekat, nekada čak i za dvorišne, struka radi valorizaciju, vrednovanje. Neki su od izuzetne vrednosti, neki su čak i sami po sebi kulturna dobra, pa unutar velikog kulturnog dobra. Neki su od vrednosti, neki su od ambijentalne vrednosti, a neki su bez vrednosti i mogu biti zamenjeni. Ono što jeste pogrešno, bila je pogrešna postavka, sad ja ovako malo prepričavam unazad što znam, znači na to mesto je bilo planirano, odnosno mere su predvidele da se tu objekat zameni kao i na nekim drugim mestima, da sad ne širimo, ali je pogrešna bila postavka, ja bih rekla, konkursa, odnosno mislim, u stvari sad zaključujem posle svih ovih vremena, da je u nedostatku boljeg konkursnog rešenja trebalo u tom trenutku odustati, jer je bilo nekih boljih rešenja, ali koja nisu zadovoljala neke kriterijume iz konkursa, nego se uzelo to što je zadovoljilo sve kriterijume, što estetski nije bilo najbolje rešenje. Ali to su isto stvari koja su, kako kažem, iskustva. Mislim da se sada tako nešto u jezgru ne bi desilo. To sa što pričate o pukotinama kada se gradi pored druge zgrade, to je opet pitanje i građevinaca i arhitekata i tako dalje. I izvođača. Ja mislim, i izvođača. Mislim da je tehnologija sada opet isto napredovala. Mislim da smo i tu suviše bahati i da to ne razmišljamo dovoljno. Sve može da se izvede i garaža ispod Banovine, da mi sutra nemamo pojma da je ona tu. Može ako se hoće. Ali ona mnogo košta. A nemojte da je gradite ako ćemo da se samo sutra slikamo i svi da se hvalimo. To nije suština te garaže. Garaža ta treba da bude tu, da bi stvarno rešila, da bi oslobodila neki saobraćaj. Ok, neki je ispod Banovine. A sigurno je mogla da se gradi tako, a da na Banovini ne budu pukotine i da se ne pojave ove kućice. Sigurno. Ali to su ta naša polovična rešenja i stalno gledamo od političkog ciklusa do kraja njega, pa tako. Pre mene ništa, a posle mene niko. I to je problem. A to mi arhitekte
A da se vratim sad na tvoj početak, početka celog foruma, nismo smeli sve vreme da ćutimo. Malo je onih koji su govorili, a oni su se umorili. I većina se povukla. Nema više snage, stvarno. Pa dobro, eto, sad nadam se da će, da će se nakon mislim ovog da si, foruma... Mislim da si Katarina sad se obratila i budućnosti i naše struke i celog balkona. I budućnosti balkona. I sadašnjosti. Da, i sadašnjosti, ali da. Ti koji su se umorili jednostavno su tu, ali i imaćete stavove i dalje. Koje su... reč koju je pomenula više puta, a meni ta reč u stvari opet objašnjava dubinu tog problema u kojem se mi nalazimo, a to je arogancija. Šta je arogancija? Šta je lek za arogancija? Ajde, arogancija. To je taj krajni stepen bezobrazluka. Bezobrazluk rešavaju tata i mama obično šamarom ili nekom drugom vaspitnom metodom, dok ne porastete, posle vam nema pomoći, a onda možete da se sunovratite u aroganciju, kao nekakav krajnji stepen bezobrazluka. Šta je lek za aroganciju? Vrlo jednostavan lek za aroganciju. Odgovornost. Organ ovde. Stid, naravno. Ali stid je zbog nedostatka, stid je posledica odgovornosti. Ja se stidim jer nešto, jel, prvi lekić koji se daje je odgovornost. Znači, ljudi bez odgovornosti su arogantni. Evo, recimo, ja. Razumete? Zašto nema odgovornosti? Pa zašto nema kazne? Ajde pođemo od nas, žena, arhitekat. Ko je izgubio licencu? Mi imamo mogućnost da izgubi licencu, neko ko je iz naše struke, mi imamo neku komoru, neka nam daje nam neke licence koje mi imamo ili nemamo, plaćamo ili ne plaćamo. To je potpuni haos. Opet taj institucionalni vakum, to nepostojanje pravila koja se poštuje, nepostojanje odgovornosti. Želi šta hoćeš. Jel? To što se ja posle neću stideti, tako je, neću se stideti, šta me briga. Jer, zašto? Pa zašto sam arogantan? Ne zanima me. Vi arhitekti ste budale, nemate pojma, samo naskočite. Kakva bre zaštita spomeničkog stileća? Nasleđe. Nasleđe. Baština, još lepša reč. Mi baštinimo nešto što su naši preci gradili i ostavljali nama sa poverenjem, brate. Ma nemoj mi kočite razvoj. Kakav bre razvoj? Razvoj čega? Razvijemo šta? Prećutaću. Odgovor na pitanje šta. Izvinite, moram sam reagovati na to. Ne, dobro je. Sad ćemo imati interakciju publike sa panelistima, ali bih voleo da završimo ovu sesiju. U publici postoje troje četvoro da ja znam ozbiljnih građevinskih inženjera, a tu je i Željko sa nama među panelistima, i sad postaje se pitanje zašto se takvi stručnjaci jednostavno ne angažuju na ovakvim bitnim objektima od samog početka, i verujem da to ne bi bilo ovako da se jednostavno struka pita i da nije nemar, nego da je znanje. Ako isto možemo da kažemo za investitorski urbanizam, ovo je javni objekat, ali ako uzmemo isto da postoje neki privatno javna partnerstva, što je profesor u podcastu i objašnjavao, nije nužno investitor loša pežorativna stvar. Hoću da kažem, ako neko stručan uradi nešto nekome drugome za novac i da taj objekat bude u stvari kao neki predmet zarade za tog investitora, ali da bude kvalitetan i da stoji kao reper u prostoru. Mislim, postoje. Ovo je odgovor, pošto poznajem gospođu iz publike, Nataši, odgovor je, postoje milion primera u svetu gde između dve stare zgrade, nova zgrada, apsolutno ti ne smeta. Apsolutno ne vidiš je, jer su spojeni prozori, to jest nivelete prozora su jednake, proporcije su jednake, venci su spojene, či visinski nije otišla u nedogled. Tako da estetika je vrlo jasna i egzaktna stvar.
koliko god mi imali različite afinitete, ali lepo je lepo svakom. Teo sam samo da završim sa Željkom, da pogleda ovu sliku i da kaže šta bi mi mogli ovde da uradimo kao struka, svi zajedno, kao inženjerska struka, da ovo popravimo malo, da to ne bude ogledala i bršljen po tim. Da li moramo da imamo ove kućice ispred spomenika, to je hrama, kako kažu? Pa to je stvar arhitektonskog oblikovanja. Može i drugačije, vjerovatno, da se reši. Mi smo to u Subotici, nemamo ovako ove betone i to. Niste? Ne, rešili smo to sa nekim staklom, providnim, lepim, nakon transparentnim izlazima. Treba videti. Moram da se nadovežem ovo što je Katarina pričala. U Subotici se desila dobra stvar što je grad posle usvajanja plana tih garaža raspisao konkurs za arhitektonsko rešenje manifestacionog trga iznad te garaže koja je na mestu parkinga sadašnje. Tako da su arhitekte mogli da se u potpunosti iskažu u onom delu gore. Tako da ta garaža se ne vidi. Ona ima diskretne ulaze koji nisu natkriveni i ne moraju da budu. Izlaz je pored stare crkve, nije natkriven i ne vidi se. Ja mislim da bi pretko ko mogo i naći, ko u Beogradu gde ulaz i izlaz. Svi psuju, vozači psuju, ne znaju gde je ulaz i gde je izlaz. Tako je. I dobro je da oni psuju, a ne pešaci. Ideja sa tom garažom u Subotici je bila da se svi automobili iz kruga naše dvojke, kako mi to zovemo, smeste u garažu. Ja sam ih lično prebrojao i sve smo ih mogli smestiti. Tako da garaža imala sa te strane jako opravdanu smisao je imala, jer ste mogli da sva vozila iz centra grada, kruga, dvojke, smestite dole unutra. Pošto u Subotici administracija je sva u centru grada, mnogo ljudi ulazi u centar grada i ne možete ih ostavljati, niti ima mesta u nekoj bližoj periferiji. Šta smo dobili? Šta bismo dobili? Bar smo mi tako, eto, ja laik u građevina sam razmišljao, super, imamo veliku pešačku zonu, već od vaše, sigurno. Nemamo više automobila koji šetaju kroz neke ulice gde su zgrade po 100-150 godina stare, tu nam je naša gradska kuća, nemate izduvnih gasova, čuvaju se fasade, možete da sadite zelenilo na mnogo mesta. Izvinite, kad je sagrađena garaža? Nije sagrađena, 2011. smo radili projekat i nikako. Tražimo privatnog partnera. I sad smo napokon tu negde da se pojavljuju, pošto Subotica isto ima ozbiljan problem sa parkiranjem u užem centru grada. Ali to je recimo tamo tako rešeno i meni se onako ko laiku čini da je to bio dobar put da se neka garaža koja je morala da se desi u ovom trenutku kao projekat, tako osmisla. Neka koja je pitala se struka. Naši zaštitari nisu imali primedbu na to. Prošlo je to sve i diskretno je. Pitaš me da li ovako? Pa može verovatno i drugačije. Ali to je pitanje za arhitektu, ne za mene. Dobro, a tu je 4:1 je u panelu. Samo da znaju svi ostali, arhitekturu je izgradila građevina i građevinski inženjeri. Da znate samo. To treba da se poštuje. Vi projektujete, sve lepo napravite, a onda dođe građevinski inženjer, sede u onaj kontejner i gradi. I onda dobijete arhitektonsko delo. Ne možemo jedni bez drugih, to smo pričali. Nikako ne možemo. Apsolutno ne možemo jedni bez drugih. To je partnerstvo, apsolutno. To je apsolutno partnerstvo. Tako je, to je jedan tim koji zajednički radi. Ja bih voleo sve prisutne da pozovem da pitaju naše paneliste, iako smo imali energiju, osetila se ovde energija, da je interakcija postoji sa publikom, nije ovo baš... Oprostite, nije ni možda lako za moderiranje, ali slobodno pitajte paneliste. Evo, Laza, nešto hoće još ti kaži. Samo pre nego što ajde. Sa pitanje, pošto se ja ispostavljam da sam ponižen daleko od toga.
tebi nekako optimistički da završim. Pošto je već kolega naš građevinac rekao estetsko nešto o oblikovanju. Evo recimo sad na jednom mojoj zgradi koju vidite tu na bulevaru, koji sam se nešto igrao sa crno-belim nekim masama. Za promenu. Hvala, Igore. Šaj. Stanari su izašli na krov i čini mi se su bespravno napravili neke kokošince. I sad bi vi rekli da se osjećam poniženo. Ne osjećam se poniženo, nego... Kokoške se osjećaju poniženo. Nego uošte nisam u tokom procesa projektovanja shvatio da sam mogu ja da napravim kokošince gore. Tako da eto, da optimistički završim pre nego što vi počnete pitanje. Iako da vam kaže, na koncertima Đoke Balašića kad se uđe u treći sad, on uvijek pita, ali moguće se niko od vas ne piški? Meni. Možemo pređemo na pitanje, onda ja sad... Može, slobodno, evo, Miljan ima mikrofon. Baci jedan mikrofon gore. Ako neko hoće isto da baci, Miljane. Ako neko hoće, može i ovde neko iz prvih redova da priđe mikrofonu. Nikakav problem. Ovdje ćemo mikrofon i gore, samo dignite ruku da vas vidim i rešit ćemo i to. Reče, ja sam ovdje... Džabi, dižete ruku, ne vidite se. Samo predstavite se, molim vas. Palite telefon. Ja sam rešio da izblamiram ovaj. Halo. Čujemo te, Ilja. Čujemo. Ja sam započeo na... Samo mikrofon, Ilja, stavi privuci. Ja nisam bio moderator nikad, tako da ne znam. Elem, pozdravim sve goste, naravno, i jako mi je drago što ste došli i što smo u stvari otvorili ovu ne samo vrsta diskusije, nego razgovora. Ja mislim da je to ono što u stvari našem društvu, kad smo sad pozicionirali da se nešto desilo, nama nedostaje razgovor. Kako je ova mlađa, naša dobra koleginica rekla, da se nekad u Burundičkom zavodu dešavale te zatvorene sesije, pošto sam ja zaštitarsko dete, dešavali su se ti razgovori, ti oprečna mišljenja, ali su odatle izlazili rešenje. I to je ono što sam ja u stvari hteo da pokušamo da ne samo počnemo da razgovaramo, to je prvi i osnovni preduslov, da bismo mogli uopšte da nečemu definišemo šta je bolje ili nije, nego ovoj deci da kažem, pogotovo, mislim, ja sam malo stariji, vi ćete učestvati u procesu, oni koji se bave arhitekturom, oni koji nisu u tome, naravno, bit će možda deo to gleda, ali vi ćete se igrati nečim što je vrlo ostavlja posledice. Ostavlja posledice ne samo za vašu profesiju, ostavlja posledice za sve koji žive pored nas, i moj uvaženi kolega Ćukanović, meni bio asistent, setit će se našeg profesora Borka Novakovića, a to je bio prva rečenica kada sam ja počeo da studiram, došao sam u amfiteatar, seo veliki amfiteatar pun, i on je rekao, čovjeka je lakše ubiti kuću nego topu. To ova moja deca znaju, pa je vjerojatno ovde popila ta moja rečenica. A ja sam mislio onako 18 godina, mislio, kakav to, što je priče, koliko može da ubije sa kućom? A verujte da, evo. Prema tome, to nije igra. Nije igra. Arhitektura jeste igra mašte, sna. Želje za nečim lepim, novim. I takmičimo se da li je kompeticija. U suštini, da se mi stalno takmičimo da li je fasada bolje ili ne. Mi treba da se takmičimo u raspravi, da pre nego što izađe ovo, ovako nešto, koja je u stvari odlika nemara, arogancija, nastaje zato što nemate odgovornost, nema vrednosti stida i može da se uradi bilo šta. Niko vas neće reći, e druže, ajmo malo da pocepamo diplomu. Sačekaš, odmori. Nije problem, nastaviš za 5 godina. Ali taj optimizam stvaranja morate da povežete sa odgovornošću. Morate da se uključite prosto da date sebi jednu dozu da
igra u prostoru nikad nije bezazlena. I zato ja mislim da vi mlađi kao jedna generacija koja tek dolazi, učimo, kako ste profesor rekli, učimo iz grešaka, odnosno grešiti bolje. Ja, znači, dokle da grešimo i dokle da učimo, to je uvek proces. Ali prosto moramo da razgovaramo da u ovakvim forumima nema tu suremnjivosti. Mora da se razgovara, mora da se debatuje, da bude forum. Što kaže Igor, kada bi neko prisustvovao nekim debatama, kada se neka rešenja dešava, to što nije nenormalna stvar. Ali i onome što ne valja, čujete nešto dobro. Hvala. Hvala. Ima. Tata. Ako može, mogu tonci neki još mikrofon da vam daju nešto, nam ovaj pravi problem. Dobro večer svima. Da se nadovežem na gospodina. Da bi se imala odgovornost, stvari moraju i pojave da se imenuju svojim imenom. A arhitekte kao autori tih dela imaju svoje ime i prezime. I kada bi se na ovakvim pojavama jasno znalo ko je imenom i prezimenom, jer mi svoja dela kad radimo i kada smo zadovoljni, volimo da se pohvalimo time. A kada zabrljamo, a zabrljati je sastavni deo našeg posla, samo hrabri i odgovorni kažu da, pogrešio sam, mogu da pogrešim. Imam pravo jednom, dva puta, ali ne u beskraj. A ako nema imena i prezimena iza ovoga, onda nema ni odgovornosti. A većina ovakvih stvari se dešava iza institucionalne odgovornosti, iza neke samouprave i za nekog veća ili slične stvari. Tako da mislim da je lek za aroganciju ime i prezime je upravo ta licenca. Jer na ovo nešto treba staviti transparent i ko je glavni projektant. Ne želim da kažem da treba targetirati ljude, nego prosto podići taj nivo odgovornosti na taj način da će se znati ko je šta uradio i da bi se pohvalio i da bi se naučilo iz tuđih grešaka i svojih. Hvala vam. Dobar dan, to je dobro večer. Ja sam Predrag Rađan. Hteo sam da pozdravim prvu ekipu Sfere. Shvatili ste da oni znaju sve ljude koji su postavili pitanja. I mogu da zamislim znači ovaj da kako ih platili. Da, mogu da zamislim kako izgleda njihova slavska trpeza, pošto oni nas poznaju sve. Hteo sam za gospodina Kuzmanova i za profesora jedno pitanje, u stvari da se nadovežem na ovo što je rekla gospođa, to je u stvari bilo moje pitanje. Da li mora baš sve da se projektuje i gde je odgovornost arhitekta u celoj priči? Vidimo se na slavi, Igore. Za Kuzmanova je... Da, evo, mislim, profesor je spominjao jedan film, ja sam s decom gledao često Spider-mana, pa tetka mi kaže malom, Spider-mančiću, što veću imaš moć, to je tvoja odgovornost veća. O tome smo mi pričali, mi arhitekti imamo neverovatnu moć. I ne znam da li su moje kolege, mislim, Peđa je svestan toga, verovatno su svi svesni svoje odgovornosti i to je jedno isto bilo pitanje Igoru na koje ja nisam namerno odgovorio. Čekao sam da Peđa dopuni pitanje. Mi utičemo neverovatno na građenu sredinu, ali još više utičemo na ljude koji koriste tu građenu sredinu. Da li oni živeli i šeteli ulicama grada, živeli u stanovima, išli u pozorišta, u ovakve mesta, znači Mila, nas trojica, Kaja, kolega građevinac, svi koji učestvujemo u ovom procesu građenja, direktno kreiramo živote ljudi. I to nikako ne treba zanemariti. Bojim se da je dobar deo naše struke otišao u drugom pravcu. Neki put taj pravac je verovatno tim zelenim novčanicama, ali
To je definitivno pogrešan put. Da li, opet se posljednje pitanje, da li ima spasa? Ima kroz institucije. Ja stvarno sanjam, evo Ilja zna, već 20 godina komoru arhitekata, gde će se znati prava, ali i obaveze, gde će licenca se dobijati mukotrpnim radom, gde će se lako oduzimati i gde će postojati pravila igre. Cenovnik je manji problem, oko toga ćemo se dogovoriti, ali pravila igre. Mi trenutno igramo fudbalsku utakmicu bez fudbalskog sudije. I to je katastrofa. I mislim da imamo više lopti u terenu. Ja. Cepaj Katalinski, ne? Da. Pošto sam shvatio da pritanje postavljaju meni, sasvim kratko, pošto volim da pričam o čemu. To nije, kako bih rekao, ono, pitanje samoodgovornosti. Da li treba sve da se projektuje? Sve treba da se projektuje. Ali pitanje, drugo je pitanje kako. Ja sam u životu mnogo više poslova odbio nego što sam uradio. Ali imam komfor. Ja primam platu na fakultetu ne da bi projektovao, nego da bi radio nešto drugo, jel radio neke istraživanja ili učio studente nečemu i tako dalje. Ima oni koji nemaju komfor. Zelene novčanice, zelene, plave, narandžaste, kako god, treba ujutru dati deci jogurt, kiflu, nešto, poslati ih u školu, kupiti im knjige. Mislim, ja razumem tu vrstu koncept. Ja se sjećam, kao student sam prisustvovao situaciji u kojoj je jedan moj tadašnji mlađi docent pravio izložbu svojih radova i došao je njegov stari profesor koji je već bio u penziji, jedva je hodao i ide i ćorada kroz one svoje naočare i gleda te njegove plakate izblize, ali ne vidi dobro sa štapom i na kraju mu priđe impresioniran onim što je vidio i kaže, pa ti si sve ovo isprojektovao. A ovaj kaže, pa profesor, ima još toga, nego nije, ja sam izabrao samo ono što je referentno. A on kaže, a imaš još? Kaže, pa da. Pa kad si stigo? A ovo je sad shvati da je seo na pogrešnu granu. Pa kaže, profesore, ali radi se. Pa kaže, da, ali kad razmišljaš? Pita profesore. A on kaže, pa profesore, moraš se živi od nečeg. A profesor kaže, a zašto? Ja tad sam rešio da budem definitivno arhitekta bez obzira na sve. Nešto mora da me ubije. Neka to bude. Dobroveče svima. Moje ime je Jovana Radović, arhitektica sam po struci iz Novog Sada. Prije svega željela bih Sferi da se zahvalim ovako javno što me je na neki način, što mi je omogućilo da opet zavolim ovu prostoriju. Jer posljednji put kad sam se nalazila u njoj, to je bilo na jednoj od sjednica na razmatranju GUP-a, kada smo dobili etiketu da smo eko-džihadisti. Ja tu etiketu jako ponosno nosim, zato što znam za šta sam se borila i za šta se i dalje borim. Tako da hvala Sferi što je osvijetlila ovako jedan veliki bitan prostor u Novom Sadu. Sa druge strane imam pitanje za paneliste koji su na fakultetima, koji rade na fakultetima. Prvo jedan mali uvod. Znači mi kao generacije tranzicije, mi nemamo jugoslovenski arhitektonski statut, tako da kažemo u arhitektonskom smislu, nešto na što mi možemo da se pozovemo kao kvalitet arhitekture na nivou javnog interesa. Znači, mi smo prosto tranzicione generacije koje nisu imale velikane arhitektonske, tako ozbiljne, zato što smo ostali zarobljeni u tom nekom prostoru. I nama, iskreno vjerujem, jako nedostaje etika kao predmet na fakultetima, etika arhitekture, prosto zbog toga što je arhitektura jedan duboko etički čin. Moja greška, misona arhitektonska, se odražava na svakodnevno korisnika prostora, tako što on kad uđe u toalet svog stana, vrati mu udari u lavabo. Svaki dan, i svaki dan, i svaki dan. I on možda ne vidi da njega to ubija, i to je taj top o kom vi govorite, ali to ga ubija. I to je samo jedan mikro moment
njegovom svakodnevnom životu koji na njega utiče na takav način. S jedne strane, znači, pitanje je da li uvesti etiku i kako uvesti etiku na arhitektonske fakultete, a sa druge strane, kako smanjiti broj studenata arhitekture, da mi nemamo inflaciju arhitekata koji moraju da se bore da prežive i projektuju koje kakve šupe pored hramova, već mogu etično i u skladu sa onim što duguju javnosti da rade odgovorno svoj posao. Znači, pitanje je za ljude koji su na fakultetima. Hvala. Samo bih zamolio... Hvala, Jovana. Samo bih zamolio, pošto ima još par kolega koji su se javili za reč, da samo malo to komprimujemo da bi mogli da, ljudi da privedemo kraju. Pitanje je bilo za one koji rade na fakultetima. Ti ne radiš. To ste vi. Na koga ste konkretno mislili? Za vas. Ne za one na koji su radili. Nego za one koji još uvek rade. Ja sam, moram budem oprezan, pošto sam primetio da ste vi jedna od one dve osobe koje su se javile na treće pitanje. Lazino, ko bi da se bavi politikom? Da. Tako da ću gledati da budem... Normalno. Pa mislim, ne mogu da imaš te baviš urbanizmom, a da nisi, da se ne baviš politikom. To je normalno. Ja ovo sebi govorim ti, ne vama. Da li je potrebna etika na fakultetima? Mislim da ne. Jer ona etika o kojoj govorimo ovde je nešto što se nosi iz kuće, iz zajednice. To me nas nauči ulica. Znate, to nas nauči nas Keva. Tetka, znate, nauči da život, šta je etično ako smo pošteni, ako imamo stida, onda nam ne treba to na fakultetu. Teško je, znate, etiku možete da učite na filozofiji, šta možete na etiku da pričate, o Blohu, znate, mislim, može da bude tema, imamo mi na našem fakultetu nešto što ima u sebi etiku. Estetika. Imamo estetiku, pa mislim i to je, ima neke etike u sebi. To imamo. Nemam ništa protiv da imamo etiku na fakultetu, naravno, ali mislim da ta etika o kojoj vi govorite i o kojoj ja takođe mislim da je arhitektima neophodna, ona vrsta etike koja se ne uči na fakultetu, to nije pitanje nauke, nego je pitanje pristojnosti, odgovornosti o kojoj smo govorili, kapitala znanja koji ne samo delimo sa našom zajednicom, nego crpimo iz naše zajednice i dajemo našoj zajednici. To je jedna vrsta uzajamnosti između onoga što onoga ja i onoga mi. Jel? To je ta uzajamnost koja nastaje. To je to polje etike o kojoj govorimo. Bata Stojkov je govorio o polju morala, koji čini mi se da je podskup takođe bitan. Jel? On je malo lokalnije definisana nekakvom lokalnom kulturom. Etika je bilo još jedno pitanje. Broj studenta, da. Broj studenta, da, to je pitanje za ministarstvo. Jer mi smo, to nema veze s nama. Mi smo probali da spustimo kao škola, recimo mi konkretno, ne znam za druge škole, ne znam vi, jel ima ovde neko, ima da, sa Novog Sada. Mi smo tražili smanjenje broja studenta. Ne zbog toga što mislimo da naš broj studenta opterećuje naše društvo. Ne mislimo. Jer danas, baš sam razgovarao i sa malo pre dok smo se vozili, o tome da je zapravo svi moji studenti negde, koje ja znam, negde rade u struci. To da rade šupe ili nešto, pa to je upravo ona priča o tome da li će 2% raditi arhitekturu ili neće. Jer malo pre smo pominjali, ne znam, tamo za stolom tih 2% koji imaju svoje biroje i nekako su bitna imena, kao što su neki koji sede ovde pored nas, jel, i tako dalje. A neki nismo. Po njima se meri vreme, a po nama samo ono kao kad ćeš prestati. Jel? Ja rizikujem da me profesor neće da vrati u Beograd, da će ostati ovde, ali ja mislim da sam potpuno na drugoj liniji i da mislim da niste u pravu. Etika arhitekture mora da postoji,
Etika koju nosimo iz porodice je etika koja se nadgrađuje u struci u kojoj smo. Etika u arhitekturi, da svedem na najobičnije, jeste da vi kažete ne može studentu, ne možete da uđete po rebarke u sobu, nego morate da uđete komotno, da imate tačnu liniju kretanja, ne možete da bacite vrata na zid, nego iza tih vrata treba da postoji prostor gde mogu biti plakari. Treba da mu kažete da pravi stan ne za prodaju, a to sad rade, to su šibice koje se samo ređaju, nego mora da pravi stan za onoga ko će ta živi. Da mu kažete da napravimo model, vi ste sad taj koji treba da živite u stanu koji projektuje. Ajde da vidimo kako bi to uradili. Znači, ja mislim da to mora da postoji. Ja ne govorim o onoj etici o kojoj sam rekla da je arhitekta koji je bio revident uradio tajno projekat i da ne znaš, a da ti je revidovao svoj projekat. To je jedna druga stvar. To je pitanje neko drugo. Ali ova etika apsolutno mora da postoji obzirom na situaciju u kojoj smo. Drugo, to što vi kažete da je stvar ministarstva primanje studenta, nije tačno. Arhitektonski fakultet u Beogradu prima ogroman broj studenata koji nisu na budžetu. Imaju vrlo visoku školarinu. Mislim, gde je tu sad ministarstvo? Ministarstvo tu nema nikakve veze. Zapravo, ima naš fakultet veze. I tačno je da je inflacija arhitekata ogromna, da su nekada, kad ste vi studirali, a ja da vam ne govorim, bilo je 100, nas 100 se upisuje na arhitektonski fakultet, jedini u Srbiji. Danas ima 7 fakulteta arhitektonskih i svi upisuju više od 200 studenta, a mi upisujemo više od 400 u Beogradu. Tako da mislim da sam tu potpuno u sav rizik koji sam rekla na početku, da mislim da niste u pravu. Mislim da svako kreće negde po 11. Znači, pošto bi morali da privodimo panel kraju, Peđa je htela da se javi za još jednu konstataciju. Ima prostora za još jednu konstataciju i da onda zatvaramo forum. Tako je, to je jedna sazirka što oblaže dušu ranama. Kako ono? Ne, leči. Leči rane. Da. Leči rane. Ne, krenemo redom. Da. Drago mi je da se pokrenula ozbiljna diskusija. Imaćemo još prilike u Beogradu da pričamo o problemima Beogradskog univerziteta i studenata, ali ja bih voleo, kao što sam rekao i u podcastu, da vi studenti probate da napravite nešto slično na fakultetu, pa da pokušate da sa svojim profesorima raspravite to na arhitektonskom fakultetu, ali mi je drago da i ovakvi događaji mogu da budu prilika da se, eto, jedna ideja nova rodi. Tako da, s obzirom da nemamo puno vremena, ja ću sada dati reč još na još jedno, dva pitanja i zamolit ću neke samo kratko. Samo kratka pitanja, da. Evo, ja se zahvaljujem kao i svi prethodnici. Predrag Milutinović je arhitekta, da li je elitno ili sad, da li je to problem ili ne, ali mnogo mi je drago da se otvorile ovde razne teme, ovde se o temi možda ovoj najmanje pričalo, ali sve o zaštite, bitna je ova razmena koju smo svi pomenuli i stvarno hvala Sferi pre svega na ovakvoj organizaciji. Ja sam došao iz Beograda, evo, potrudio sam se da dođem, da ispoštujem ovaj skup. I htio bih da nešto konstatujem. Mislim, pošto kada bih vam postavio pitanje, imao bih mnogo pitanja, pogotovo za zaštitare, ali htio bih da kažem da je sve moguće u arhitekturi i ti snovi i te tetovirani gradovi o kojima ste vi govorili, ja sam govorio nešto slično. Imam jedan problem koji je u stvari kod nas vezan i za konkurse, i za studije, i za sve, a to je jedno društvo koje i dalje u toj tranziciji 100 godina, pre 100 godina to, taj rat i tako dalje, i sve krize koje su nas zadesile ovde, ali to u stvari ne može da zaustavi arhitektu da sanje. I evo sada, samo bih hteo da konstatujem jednu stvar vezano za Marušiće i za vašeg supruga koji je meni dosta pomogao nekim svojim savetima u vremenima kada sam ja hteo da se zadržim na fakultetu, ali mogu da kažem da na primjer postoje mnogi vaši objekti gde se pokazuje taj odnos o kome vi pričate, mnogi vas ne razumeju. Ne razumeju se zato taj odnos prema stanovanju, na primjer. Danas je slučaj da imamo toliko usitnjenih parcela, na primjer živim na Vračaru, gde ima toliko usitnjenih parcela gde se arhitekte bore da daju tom investitoru nekakav stan. A on traži nekakav stan od 53 do 69 kvadrata
I on traži neka parking mesta koja opet ne može da dobije i tako dalje i tako dalje. Vi ste u nekom vremenu projektovali i pričali o tom putu ka svetlosti. Ja sam vas ranije rado slušao i čitao sve što ste pisali. I nekakav odnos prema arhitekturi nije, trebalo bi da krene i od toga kako ljudi žive, kakav je taj stan i kako se to odražava i spolja, ne samo na korisnike, nego i na konzumente. Nekako sve ove društvene okolnosti, pogotovo kod nas, su uslovile da, evo pričamo o urbanizmu, koleginica priča malo o politici urbanizma, koja jeste politika, i mi jako učestvujemo i utičemo na živote. I mi imamo situaciju da su nekako arhitekte gurnute na parcelu i mi razmišljamo o toj parceli, o toj 2D fasadi, o toj crno-beloj fasadi, o tim igrama. A nekakve druge stvari koje su planirane i koje su i tekako tiču arhitekata, arhitekte se time ne bave. Nekako smo i mi kao delatnost, sami ste rekli malo pre, da li je to nekakva, kako ste vi to, elitna, jel? Nekako se i gnušaju arhitekte mnogi da se ne bave urbanizmom, da se ne bave planiranjem, da ne izučavaju to, čak i na fakultetu se, da kažem, beže od tih smerova i nekako to ostaje sa strane, svi više vole da se bavi nekom autorskom arhitekturom. Sve nas to dovodi upravo do toga da se mi više bavimo otklanjanjem posledica nego da se bavimo nekim razložnim pokretima i potezima. I mislim da ovakve, je li tako, forumi i sve ovo o čemu mi pričamo je jako važno da osvestimo uloge naše u svakom tom pojedinačnom procesu. Mislim, ovde je mnogo pitanja postavljeno, što znači da u ovom društvu se neka pitanja odavno nisu, da kažem, odgovorena, poput koliko ima na fakultetu studenta, ja stvarno ne znam. Isto tako, koliko primjeri u prošloj godini Zavod za zaštitu, je li tako, graditeljskog nasljeđa Novog Sada ili Republike, izdao, da kažem, rešenja o zaštiti nad objektima. To bi, na primjer, bilo interesantno, ne da se arhitekte pojedinačno toliko bave i trude da zaštite nekakav svoj objekat, ne zbog sebe samo, nego i zbog tog grada u kome su. Mislim da smo dosta nekih lepih tema otvorili i eto, ja sam htio da se obratim prvenstvo što mi kolega prozvao, ali stvarno i da izrazim ovako zahvalnost i vama i mnogo tih lepih stvari smo čuli i ja se iskreno nadam da ćemo to čuti i u Beogradu i ne znam zašto Kragujevac nije na primjer na toj listi, ali očekujemo u Beogradu mnogo više ljudi, a evo pozivam ljudi iz Novog Sada. Eto toliko, samo da ne postavljam pitanje. Još. Pa mogu, izvini Igore, molim te, Igore, mogu ja. Može. Samo mogu posle da vam objašnjam koliko rješenje to. Meni jako je zanimljivo, mi stalno zaboravljamo jednu stvar. Ne znam zašto ljudi neće se baviti urbanizmom, ja sam lično želela, posle fakulteta sam htela da budem urbanista. Kad se i na koji, evo ne znam, to nek bude javno pitanje, kom trenutku se u urbanističkom planiranju prestalo misliti o prostoru? Na prostoru Limana 1 i 2. Nekada su bile iste takve kuće kao na Grbavici ili na Podbari. Zašto je urbanista tog vremena očistio prostor, preparcelisao, napravio prostor i za igralište i za parking i tako dalje? A u koji je to trenutak kada je urbanista odlučio da umesto jedne kuće dolazi zgrada? Ja nikad ne mogu da krivim arhitekte kada dođu sa nekim raznim, da ne kažem kakvim rešenjima, da rade tako te neke interpolacije između recimo dva objekta, savremene međuratne gradnje i tako da, jer su urbanistički parametri koji su njemu postavljeni katastrofalni. Ne povlači se regulaciona građevinska linija, ne otvaraju se prostori, ne uzima se za saobraćaj, ne uzima se za javne površine. Nekad u jednoj kući živjela jedna porodica, imala jedna kola eventualno, i sad je naputno, na toj istoj parceli imate 8 porodica sa 14 automobila i mi sad non stop projektujemo za te automobile i za te kile i kile betona ili tone i tone betona. Ja bih volela da mi neko kaže koji ti je trenutak kada je taj urbanizam tako poklekao. Još jedno pitanje, evo, i onda da zatvaram. Nije problem i da budem poslednja i da se zahvalim svima koji su došli i organizaciji, učesnicima ispred Društva arhitekata Novog Sada. I htela bih da ponudim samo još jednu reč kao odgovor na neznanje i nemar, pored stida i odgovornosti, a to je hrabrost. Hrabrost da se možda otkrije način na koji može da se radi nešto što nismo znali, hrabrost da se prizna greška i hrabrost na kraju krajeva da se rade ovakve stvari, pa neki ta reč odjekne odavde. Hvala svima. Pre nego što Milena odjavi celokupnu tribinu, samo da završimo sa vrlo bitnom stvari. Pre jedno 3-4 dana kada smo razmišljali, to jest kada smo
se dogovarali oko ovih pitanja u birovu kolege Lazara Kuzmanova. Desila se jedna diskusija između nas mlađih arhitekata i njega, gde se Laza nije slagao sa nazivom ove tribine. Sad, naravno, tribina je izabrana od strane Društva arhitekta Novog Sada, od strane pratilaca sfere, ali Laza ima jedno konstruktivno pitanje, zašto se tribina zove zaštita građevinskog nasleđa užeg centra Novog Sada, a ne drugačije, malo šire i okrenutije ka širem auditorijuma. I okrenuo se i postavio pitanje, pa dobro, Igore, i vi sfere, i generalno vi mlađi, pa kako se brani grad? To si postavio. I sad, odgovorili smo i Uno Bradović, arhitekta, i ja, lepotom. I profesor je, to će posle biti i objavljeno, odgovorio u drugom postavljenom pitanju isto lepotom. I parafrazirao je Ljubivoja Rušumovića. Tako da mislim da bi bilo dobro da se svi zapitamo malo i da se vratimo u osnovnu školu kada smo učili te pesme i čitali te pesme. I pogotovo mi arhitekti i inženjeri da možda i tu pesmu naučimo na pamet. Stoga, ako se slažete, završili bi ovaj prvi forum stihovima Ljubivoja Rušumovića. I evo, ja ću sada da pokušam da to izrecite. Naravno, Milena će formalno zatvori događaj i posle čeka sve koktele ispred i catering koji morat ćemo požujemo. Ali ima nas dosta. Domovina se brani rekom i ribom u vodi. I visokom, tankom, smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na cvetu i makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu i sestrinom suzom i majčinom brigom i onim brašnom u hlebu, izvinjam se. Trema je velika. Domovina se brani lepotom i čašću, profesore, i znanjem, Milenija. Domovina se brani životom i lepim vaspitanjem. Hvala. Ljubi ga, majka. Da li to znači da niko ne može biti imun na lepotu i da lepota proradi kad tad u svakom od nas? Hvala vam puno što ste prisustvovali ovom prvom Sfera forumu. Nadam se da ste uživali. Meni je žao što mi nemamo više vremena da nastavimo ovu diskusiju. Imajte obzira da Spence radi do 10. Nakon toga će nam zaključati glavni ulaz. Tako da zamolila bih vas da se priključite koktelu koji smo pripremili za vas u holu i da ostanete da eto popričamo još malo. Hvala puno.